je marš, ovo je govornica, ja sam Mile Perić. Moj današnji sagovornik je lingvista, ali ne bilo kakav lingvista, nego lingvista anarcho-liberal, od one vrste kakve vlasti veoma teško podnose. On je bio leksikograf u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, posle toga preduzetnik u sopstvenoj maloj firmi. Pisac je jezičkih priručnika i udžbenika. Govori besprekornim srpskim jezikom, vlada rečima i akcentima na isti način na koji Novak Đoković vlada reketom i teniskim lopticama. Blizu 30 godina bio je saradnik Beogradske radiotelevizije, skoro da ima 20 godina kako uređuje i vodi kulturno-obrazovnu emisiju Put u reči na drugom programu Radio Beograda. On je duhoviti, a povremeno i cinični komentator naših društvenih prilika i jezičkih nedoumica. Da je bio uporniji, a moglo bi se reći i da je bio manje perfekcionista, zahvaljujući svom veoma velikom znanju i svojoj slobodoumnosti, do sada je mogao utemeljiti potpuno novu naučnu disciplinu, neku vrstu filozofije lingvistike. Upotrebio sam puno reči da vam saopštim veoma jednostavnu poruku. Vredi slušati mudre misli o jeziku mog današnjeg sagovornika, gospodina i magistra Vlada Đukanovića. Gospodine Đukanoviću, dobrodošli. Dobar dan. Drago mi je da ste ovde. I meni je drago. Ja sam na samom početku rekao televizija. Televizija, tako se kaže ovde. Kada vas slušam da govorite na televiziji, vi to izgovarate na drugi način. Taj drugi način meni često zasmeta. A siguran sam da se moje poznavanje srpskog jezika ne može ni na koji način ili se veoma teško može porediti sa vašim. Vi kažete televizija. Ili grešim. Ili ja to ne uspevam nikako pogoditi pravilan izgovor televizije. Da, grešite tri puta, ste izgovorili televizije svaki put s različitim akcentom. Norma kaže televizija. Ja to sam je rekao jednom prilikom, pa su me kritikovali kolege. Ja govorim ko što normalan svetu govori televizija. Upravo taj primer veoma dobro ilustruje nekakvu našu želju da budemo, ako mogu tako da kažem, bolji nego što jesmo. Kao kada kupite skup automobil na kredit pa se mučite da ga otplaćujete, ali da komšiluk vidi da vi imate skup automobil, tako i neki ljudi sa jezikom muče jezik nekim sitnim besmislenim stvarima da bi to izgledalo normativnije, bolje, a zaboravljaju da pritom naprave stotinu drugih grešaka koje je taj jezik zapravo ne čine nikako dobrim i visokim. Ja sam radio nekoliko puta, da kažem, mala istraživanja, snimao spikere radija iz televizije i analizirao njihovu akcenatsku izvedbu. Kada slušate nekog koji ima lep, dubok, prijatan glas, topao glas, vas te fizičke, da kažemo, osobine glasa pokriju i vrlo malo ljudi obraća pažnju baš na akcenat. Ali kada slušate baš akcenata, zaboravite na sve to, vi shvatite da posle Drage Jonaš, koji je bila valjda poslednji Mohikanac radija, koji je umeo da interpretira ono što se prodavalo kao naša akcenatska norma, 4 akcenta i postakcenatska dužina, praktično više nemate spikera koji umeju dužinu da izgovore svuda gde bi trebalo da se izgovori. Čak nekakva slobodna procena, svaku treću dužinu, svaki treći spiker pogodi. Koliko ljudi greše u kvalitetu
akcenta, koliko ljudi greše u kvantitetu akcenta, to jest koliko su se oni, naši izraženi dugi akcenti, skratili, čak i kod najboljih spikera, ne u svakoj reči, nego u polovini reči. To je zapanjujuće. A mi dalje i dalje pričamo o nekom vremenu koje nikad nije ni postojalo, uzgred bude rečeno to. 4 akcenta i postakcenatska dužina. Pitao sam jednostavnu stvar. Šta ne valja u mom televiziji? Problem jeste što morate imati reper prema kome ćete reći nešto valja ili ne valja. Dakle, reper televizija uspostavljen je i normiran, jeli, pravilom koje kaže u srpskom jeziku akcenti ne mogu stajati van, silazni akcenti ne mogu stajati van prvog sloga. Dakle, televizija je kratkouzlazni akcenat na drugom slogu, a tele i može stajati, dakle, uzlazni akcenti mogu, a televizija, to je, vizija, to je dugosilazni akcenat, on je na trećem slogu, pošto silazni akcenti ne mogu stajati van prvog sloga, on se može ili prebaciti na prvi slog, ili se pretvoriti u uzlazni akcenat. Dakle, to je pravilo. Međutim, kada krenete da tražite po čitabima, gde to piše da u srpskom jeziku silazni akcenti ne mogu stajati van prvog sloga? Naći ćete ponegde sasvim kratkim delovima teksta po pola strane te neke osnovne stvari. Ali dobro, ko je to prvi rekao? Kako je do toga uopšte došlo? Zašto smo počeli sa tom pričom kada se zna, naravno, da ima narodni govor i s jednim, i dva, i s tri akcenta i s akcentima na svim slogovima i tako dalje. Uzeta je nekakva norma onoga što se smatralo u početku osnovica našeg književnog jezika, istočno-hercegovačkim govorima, posle su tome dodati šumadijsko-vojvođanski govori, pa je to pokrivena zapravo najveća teritorija. Pisao sam vam na početku, izvinjam Samo ovo da vam kažem. Shvatite da je zapravo našu normu akcenatsku postavio Đura Daničić. Njega je Vuk angažovao da za potrebe drugog izdanja srpskog rječnika, Đura je bio školovan čovek, uradi akcente. I Đura je sproveo niz istraživanja na toj leksičkoj građi i postavio te neke osnovne parametre. Dakle, sredinom 19. veka. Svi ti njegovi radovi su skupljeni prvi put 1926. godine i objavljeni kao jedna celina knjiga. Kada pogledate sve to, vi shvatite da je on tu normu, između ostalog i to da u srpskom jeziku nema silaznih akcenata van prvog sloga, napravio na onom izboru naših reči, što bi se reklo. U popisima reči koje on uzeo u obzir, nema stranih reči skoro. Mislim, ima onih nekih stranih reči vekovima ranije uzetih. I da, to se činilo logično u to vreme, sredinom 19. veka. Međutim, kada su tuđice postale 70% srpskog jezika, došavši iz svih jezika mogućih koji imaju jedan ili dva akcenta, a vi treba jedan akcenat da pretvorite u naša 4, a nemate nikakav algoritam kako to da uradite, onda dobijete samo haos. I onda se postavlja pitanje, a zašto ste uopšte rekli da ne može da stoji na prvom slogu, kad svi govore televizija i Jugoslavija, znači može da stoji, govori se, dajte ljudi da od toga napravimo normu. I u stvari hoćete reći da to što sam rekao nije greška, je li tako? Pa dok toliki svet govori, ne može biti greška. Ne mogu ljudi grešiti u takvim stvarima. Pisao sam vam malo pre na početku slobodoumnost. Da li slobodoumnost ili slobodoumnost? Ja moram da vam kažem da je došlo vreme kad ljudi, ono što se oduvek zvalo pravoslavna crkva,
zovu pravoslavna crkva. A znam i zašto. Zato što su neke moje kolege, da bi olakšale posao spikerima, objašnjavale da akcenat treba da bude uvek na spojnom vokalu. Naravno da ne treba i nije. I onda ljudi krenu logikom i kad im naiđe nekakva reč kao slobodoumnost, odnosno slobodoumnost, sete se toga, tu prepoznaju spoj. Slobod, dan, um, spojni vokal, stavim slobodoumnost. Međutim, vi nemate pravila koja to jasno generišu. Mislim, u mozgu nemate algoritme koji to jasno generišu. Nego ljudi stavljaju, mislim, ljudi govore i slobodoumnost. Slobodoumnost, što je takođe u redu, jer je dugi akcenat van prvog sloga. I sad, neko kaže slobodoumnost, a neko kaže slobodoumnost, a imate ih koji kažu slobodoumnost s kratkim akcentom, pa to smuljaju, pa ne znate ni šta su rekli. I sad se vi pojavljujete i kažete ne, tu mora akcenat na spojni vokal. Ma možete vi da kažete 1000 puta to, ali koliko ljudi to može da usvoji? Koliko ljudi može da zapamti silne varijacije naše u akcentima, silne dublete i triplete akcenatske, koji su dubleti i tripleti zato što nemate nikakav kriterijum da kažete ovo je bolje od onoga. Pun je rečnik toga. Mislim, rečničke odrednice su pune takvih primjera. I umjesto da priznamo da nam akcenat zapravo nije toliko važan za međusobno razumevanje kao što se priča i da kažemo, hajde da se malo opustimo oko akcenta, jer da je akcenat toliko važan, mi bismo ga sigurno i pisali, kao što se u nekim jezicima i pišu ovaj akcenatski znaci, ne baš u smislu naše akcentuacije, ali tamo gde to može da bude problematično. Budući da mi ne beležimo akcenat, a čitate knjigu i sve razumete, razumete, naravno, zato što je bez obzira na akcenat tu i kontekst koji vas vraća, koji vas upućuje na značenje. Zamislite, recimo, situaciju, spremate ručak i kažete nekome idi mi donesi luk iz bašte. I taj se vraća sa lukom jeli i strelama. Ne, naravno, i ako pogrešite i kažete luk umjesto luk, on će doneti luk. Zato što kontekst govori šta treba da uradi. Vrlo je malo situacija gde će vas akcenat pomesti, da ne znate o čemu se radi. Dakle, nije nama akcenat toliko bitan, niti bi trebalo na njemu toliko insistirati. Ali neki ljudi insistiraju, čini im se, unižava se jezik ako nema akcenatske norme. Ali kad sednete i ozbiljno analizirate, vi shvatite da nema živog kod čoveka koji tu normu punu uopšte može da interpretira. A da nauči, to je tek takav individualni napor. Vi čovjek mora da potroši godinu ili dve svakodnevnog rada da sebe toliko utrenira da zaista govori, eto da kažem tako, prototipski. Ko je spreman da uloži takav napor i zašto? Oni koji drže da ste vi anarcho-liberal među lingvistima ili da je vaša interpretacija jezičkih pravila previše fleksibilna, u stvari polaze od ovoga što ste nam vi sada govorili, a to je da se ne treba slepo niti tvrdoglavo držati jezičkih pravila dokle god uspevamo u komunikaciji, odnosno prenosimo misli ili poruke jedni drugima, saobraćamo bez velikih problema. Jer to mesto gde ono što vi javno zastupate postaje problematično za neki deo vaših kolega koji previše tvrdo ili previše čvrsto drže do norme? Jeste. Osnovna, inače, mogu da kažem i lekcija iz lingvistike,
je sve dok se ljudi razumeju, norma vam i ne treba. Šta ljudi zaboravljaju? Prve trunke jezičke norme mi smo dobili sa malom Vukom, prostonarodnom gramatikom i 1814. i Vukovim rječnikom 1818. Ali kažem, trunje, to nije bila norma. Pa kroz 19. vek to prilično onako malo kilavo, mi zapravo nismo u 19. veku imali ikakvu filološku nauku ozbiljniju. To je tek počelo sa Aleksandrom Belićem i prvi savremeni pravopis, prvo uređivanje pravopisa dolazi tek 1923. godine. To nema evo ni 100 godina. Mislim, bit će za 2 godine 100 godina. Vukovi riječnici su više liste reči i zapravo troje oba izdanja. Mislim, jedan je rečnik samoobimni. To je zapravo spisak srpskih reči istumačen latinskim i nemačkim jezikom. Dakle, za upotrebu, za potrebe prevođenja, što bi se danas reklo, trojezični srpsko-latinsko-nemački rečnik. To nije rečnik srpskog jezika. Imate reči, ali nemate njihove definicije na srpskom jeziku. Te 1893. godine, odnosno 88. Stojan Novaković je predložio da se uradi pravi srpsko-srpski rečnik. Nekako u to vreme je Ivan Broz napravio rječnik hrvatskog jezika na hrvatskog ili srpskog jezika na osnovu Vukovih i Daničićevih dela. Dakle, poslednja decenija 19. veka mi dobijamo prvi rečnik i prvu ideju da bi sa srpske strane trebalo nešto tako da se napravi. Realizacija tog projekta počinje 1893. kada se formira leksikografsko odeljenje u Srpskoj kraljevskoj akademiji, tako se zvala valjda u tom trenutku. Prvi tom tog srpsko-srpskog rečnika se pojavljuje 1959. godine. 59 plus 7, 66 godina od osnivanja leksikografskog odeljenja. Naravno, sa dva svjetska rata i svim... Pa da, sa dva svjetska rata i svim ostalim mukama koje smo imali. Počinje da se objavljuje sa idejom da će izdavanje trajati više decenije i da će rečnik imati 30-35 tomova. Mada je Stojan Novaković imao tu pametnu ideju da to bude trotomni rečnik, ali onda je naša megalomanija prevagnula, pa se došlo daj da imamo i mi ono što imaju Nemci, Rusi i Englezi. Dakle, pravopis tek 23. Belićevi sve praktično do 1960. godine Belićev pravopis funkcioniše kao nekakva norma. Kod Hrvata Boranićev pravopis. I tek 1960. mi dobijamo obiman i veliki pravi pravopis. 67. godine počinje izdavanje onog poznatog šestotomnog rečnika, završava se do 1976. i Hrvatske zapravo, ali su Hrvati posle drugog toma digli ruke zbog svih onih političkih dešavanja, pa je Matica Srpska dovršila ova 4 toma, ali kao rečnik srpsko-hrvatskog jezika kako je započet. I završava se 76. i sve do 2007. godine, to je zapravo jedini kompletan rečnik koji može predstavljati nekakvu normu. Rečnik Matice Srpske? Šestotomni. I tek 2007. se pojavljuje jednotomni rečnik Matice Srpske, da kažem da, da bi on sada trebalo da bude nosilac nekakve norme. Dakle,
Gramatike Belić je izdavao samo srednjoškolske gramatike. Prva univerzitetska gramatika, dakle ona obimna 63. četvrte Mihajla Stevanovića. Dakle, to je već druga polovina 20. veka kada mi dobijamo, uslovno rečeno, savremenu, ali nekakvu normativnu gramatiku koju se opisuje, ne znam, što od jezika. 63. rečnik tek 76. zapravo upotrebljiv, da imate gotov rečnik ceo, rečnik srpskog jezika. Bili su pokušaj 66. Moskovljević je napravio svoj neki rečnik, pa Lujo Bakotić još 30. godina rečnik srpsko-hrvatskog jezika, ali to su mali individualni rečnici koji nisu imali nikakvu širu recepciju, još Moskovljević je nesrećno izabranjen odmah čim je. Tako da, tek 63. dobijamo veliku nekakvu gramatiku, ne računajući gramatiku Tomislava Maretića iz 1899. 76. dobijamo rečnik, pravopis, hajde da kažem, 2023. I to vam je sve od osnovnih normativnih priručnika. Zašto sam odužio ovu priču? Mislim, koristim slobodu, je li, i priliku. Ljudi koji se pozivaju na normu stalno zaboravljaju da je naša norma prilično fluidna pojava. Da naša forma nije etalon metra od platine stavljen u Narodni muzej u Beogradu, pa kad nešto govorite, vi prinesete reč tom etalonu, a ono vam zasvetli je li dobar akcenat, je li dobar oblik, je li rečenica dobro sklopljena. Takav etalon ne postoji. Ovo što se inače zove norma i čemu neki ljudi misle da bi trebalo slepo verovati, je u stvari gruba skica nekog sistema. Dakle, nekakvo tvrdo jezgro koje objašnjava oko čega se neki jezik formira. I to tvrdo jezgro, recimo gramatike, vi naučite u osnovnoj školi. Vrste reči, odnose reči u rečenici, padeže i tako dalje. To je neko tvrdo jezgro. Međutim, kada to krene da se širi, to polako postaje kao vasiona. Niti znamo šta sadrži, ni gde su krajevi, ali samo znamo da se širi. I nijedna gramatika vama, nijedna sintaksa, vama ne može da objasni ni procenat svega onoga što se zapravo koristi. Ona objašnjava samo deliće. Nijedna akcenatska norma ne može da pohvata sve moguće varijacije akcenata koje postoje, pa da kaže, he, hajde sada da sednemo da vidimo gde su ovde modeli. To je ogroman posao koji, mislim, čovek ne može da napravi. To će se možda desiti jednog dana kad veštačka inteligencija bude mogla da radi takve stvari. I za sve u jeziku to važi. Ali mi smo napravili iluziju da imamo normu i onda kao u idola gledamo u tu iluziju. Kad počnete ozbiljno da analizirate, vi shvatite koliko je to šupljikavo. Kad se odmaknete, to deluje kao konzistentno parče sira. Kad se pribaknete, vidite rupe na sve strane. Ali postoji ona druga stvar. To omogućava da jezik funkcioniše. To jezik funkcioniše ne zahvaljujući našoj svesti o normi. Ovo sam, kako smo mi dobijeli normu, ispričao zbog sledećeg. Pre toga, pre 1800. godine, naš jezik i svi drugi jezici postoje, ne smijem ni da kažem, hiljadama godina, bez ikakve gramatike,
Mislim, bez ikakve formalne norme. Da, civilizacija... Nema pravopisa u 14. veku. Civilizacija je stara 50.000 godina. Sve vreme se sporazumevamo. Dakle, od prvih zapisa koji su dešifrovani i rastumačeni, vi imate cele rečenice. Znači, ono, od kad mi možemo da govorimo išta o jednom jeziku, već imate gotove jezike. Šta je bilo pre, to se ne zna. Kako su se i koliko jezici razvijali. Ali pojam norme je u tom smislu krajnje nov. I ljudi misle da je norma nešto što upravlja jezikom. Ne, norma je nešto što pokušava da usmeri jezik u nekim pravcima. A ono kako jezik stvarno funkcioniše, to je potpuna divljina, kakva je bila i u 13. veku, i u 6. veku, i u 8. veku pre nove ere, naravno za različite jezike. Nije bilo jezičke norme na ovaj način na koji bi zamišljamo da norma upravlja jezik. Ali jeste bilo nešto. Bila je nekakva implicitna, nenapisana norma. E mi, jureći priču o gramatici, o rečnicima, o akcenatskom sistemu, u stvari jurimo mogućnost da pohvatamo konce te implicitne norme pa da stvari dovedemo u nekakav red. Toga čovjek mora biti svestan kada počne da priča o tome, ali piše u gramatici ovo, a u pravopisu ono, ali u rečniku ova reč. Pa naš najveći rečnik, ovaj rečnik Srpske akademije nauke i umetnosti, koji je sada došao do 20. toma, do slova P, i imaće verovatno još 15. tomova 20. Mi možda 350, 400, 450 hiljada reči, to se još uvek ne zna. Pa to je, pretpostavljam, 5% onoga što se u srpskom jeziku koristi, ili 10%. Niko ne zna ni za jedan jezik na svetu koliko stvarno ima reči. Za engleski se procenjuje da ima od 2 do 20 miliona reči u smislu rečničkih odrednica. A najveći rečnik engleskog jezika, oksfordski, ima 600 hiljada reči. Dakle, mi ni da popišemo sve reči ne možemo. A kamoli ove složenije stvari kao što su gramatičke konstrukcije ili mogućnosti. 80. godina sam bio na nekom filmskom maratonu u Domu omladine. Nisam bio sam, momak koji sedi u redu ispred se okreće i kaže meni i osobi pored koje sam sedeo, vas dvoje ste iz Valjeva. Nas dvoje kažemo da, naravno, znamo se, da li se znamo iz grada. Kaže on, ne, ne znamo se uopšte, nisam ja iz Valjeva, nema veze, nego prepoznajem vaš naglasak. Do tog trenutka ja, kao i svi drugi Valjevci, živim u ubeđenju da nemam naglasak, da je to što ja govorim pravilno, pristojno, baš onako kako treba. Jer valjda kao i u pola Srbije, sve nas ubeđuju da je Vuk baš po našem jeziku napravio ono svoje. Trebalo mi je vreme da shvatim, možda prvo od svoje supruge i od ćerki, da to tipično valjevsko idemo, umesto idemo valjda, ovo je nešto što je nepravilno i nešto što para uši i što onima koji su školovali svoj sluh i svoj jezik na fakultetu koji ste vi završili nepogrešivo ukazuje ko smo i odakle smo. Šta vi hoćete u stvari meni da kažete? Da ja mogu da pređem mirno preko svog idemo? Da li vi to meni kažete kao blagonakloni gost koji ne bi da povredi svog domaćina sa time da mu kaže da i vi ste jedan od polupismenih, a takva je većina u ovoj zemlji, ili hoćete zaista da mi kažete da to jednostavno nije nešto što je bitno? Ja razumem da je ovo drugo, ali nekako ne mogu da se otmem utisku da ste samo zapravo blagonakloni, nešto da mi kažete nemaš niti pojma kao što nemaju ni milioni drugih. Ne. Ja, dakle, veoma izbegavam dve stvari kada govorim o jeziku. Veoma izbegavam da pominjem grešenje u jeziku i pogotovo da ispravljam ljude pokazujući im da ne znaju jezik. Zato što su mi vrlo jasne ove stvari i kada neko nešto pogreši,
Pa kada mu se neko naklati i kaže, e, to ti je pogrešno, ja uvek onako terciram sa, a gde to piše? Najčešće ne znaju. Najčešće zašlajfuju. Pa onda kažu, meni je tako profesor u osnovnoj, srednjoj školi, čitao sam u pravopisu, u kom si bre to pravopisu pročitao. Dakle, ako ne znaš, nemoj ispravljati druge, nije to greh. I druga stvar, to, ljudi govore tako kako govore. Gde piše da svako treba ili mora da govori najboljim, stavljam navodnike prstima, srpskim jezikom. Književnim ili standardnim? Bilo kakvim najboljim. Zato i kaže najboljim pod znacima navoda, ne bih umeo da odredim šta je. Ko je spreman da mu dam diktafon i da u njega govori 4 sata, pa da onda pregledamo gde, kako i u kom smislu je odstupao od jezičke norme. Ko je spreman da mu dam diktat, da 20 minuta beleži diktat, pa onda da pregledamo da li je napravio neku grešku. Nema idealnog govornika, nema idealnog pisca, zato što nema idealnog jezika. Prema tome, vi, pošto ste iz Valjeva, kako se to kaže, spadate u tu zonu, taman tu negde do Povlena, Maljena, ide ta zona istočno-hercegovačkih govora. Mislim, i moji su odmah sa one strane Povlena, jeli? Mada spada u Užice. Ali to je to što je uzeto kao osnovica našeg književnog jezika. Uzeto u smislu, Vuk je počeo od toga da pravi normu onom svojom gramatikom i onim svojim rečnicima, ali još dok se to dešavalo, dok to Vukovo još ništa nije bilo sazrelo ni prevrelo, to njegovo, ovo uzimam tako zato što se tako govori onđe gdje sam se ja rodio. Ja obožavam to njegovo obrazloženje, tako se govori onda gdje sam se ja rodio. Ali vi već kroz one otpore Vukovoj reformi vidite suštinu problema. Vuk nastupa iz ovih krajeva dinarskih, uslovno rečeno. Kulturno središte početkom 20. veka srpsko je Novi Sad, srpska Atina i matica srpska. I dok Vuk i njegova ideja sazrevaju 30. 40. i 50. godina, Beograd je zapravo već tada drugo kulturno središte u nastajanju. I nastavilo se tako do kraja 19. veka i nastavilo se tako do kraja 20. veka i tako je zapravo, evo sad i na početku 21. veka. I Beograd i Novi Sad su van ove istočno-hercegovačke osnovice. I naravno migracije i sve ostalo što se dešavalo, formirali su to što imamo u Beogradu, Novom Sadu, kao dva najveća kulturna središta naša u 19. i 20. veku. I to je prirodno formiralo nekakav, uslovno rečeno, međujezik u kome je smešno, opet stavljam navodnik, kada Boško Obradović, ono pre godinu, dve, tri, kad je bilo, pet, izađe u skupštinu i viče, što bežite, gde bežite, a svi skoče, wow, seljak, čuj ga kako govori. Ne, ljudi, to je ta osnovica književnog jezika, to je potpuno legitimno. Ma da, ali u Beogradu se tako ne govori. Ali onda uzmete rad
Miloša Moskovljevića iz 29. godine, mislim, u govoru u Beogradu i tamo pročitate da se u Beogradu govori to volimo i demo. Ja to čitam kao student 79. godine, rođen u Beogradu. Gde je ovaj čuo i demo u Beogradu i volimo? Znate, ono, kao, koji bre Beograd? Onda kad obratite pažnju na to kako i šta ljudi govore, iznenadite se gde sve taj akcenat promiče. U ovim nekim frekventnim glagolima se zaista promenilo u idemo i volimo. Ali to se čuva u neverovatnom broju glagola koji nisu toliko frekventni. Pa onda, studirajući, uzmete jezični savjetnik Stjepana Pavišića iz 1971. godine, da tamo pročitate kako je razlike, jeli, između zapadne varijante, što se danas zove hrvatski jezik, i istočne varijante, što se zove srpski jezik, tako što se u hrvatskom kaže idemo, a u srpskom idemo. Shvatite da čovjek na osnovu toga pravi razliku između hrvatskog i srpskog. Ja opet sa svojim beogradskim idemo i vidimo i volimo, da shvatimo čemu čovjek priča, gde se u kom Beogradu govori idemo i volimo. Da, te se stvari menjaju. Međutim, naš problem nije jezički. Naš problem je, i to naročito vidite, ajde zapadna Srbija, nego sa jugom Srbije. Kada se ljudi, ma prava reč je, sprdaju, te nemaju akcenat, te nemaju padeže i tako dalje. I nikad im ne pada na pamet da je Vuk bio iz Pirota i da su se kockice složile drugačije. Vrlo se lako moglo desiti da to bude osnovica našeg književnog jezika i onda bi stvarno bili smešni ovi glupi što se muče s četiri akcenta i postakcenatskom dužinom, a vidi nas pametne, jedan, dva padeže i jedan akcenat. Prosto obrnete priču i shvatite da to nema veze sa jezikom. Tako se desilo. Ali, naravno, ljudi, sve što ne spada u nekakvu njihovu naviku, u nekakav njihov krug, teže da ismevaju, pa otuda i ovo. Potpuno nesvesni. Znači, kada date onu priču, Kruševac, Kragujevac, Kraljevo, mnogim ljudima je to jedan grad. I tako su i Valjevo, Užice i Čačak mnogima jedan grad, isti kraj, jedan grad, isti kraj. Pa to, ko to razlikuje? Međutim, što bi rekli ljudi iz tog Bermudskog trougla, ne bi pristali, mislim, Valjevci da... Ne smalo uvreda kad kažete Čačani, ni Užičani, ni tako u nakrst. Sve oni razlikuju jako dobro ko je iz Čačka, a ko je iz Užica i iz Valjeva. Pa krenete tamo malo dalje prema Šapcu i tako dalje. Sve se to razlikuje. Da, kad ste tu. Ali kad ste odnekud iz Beograda, me da, šta ovi. A onda kad kažete, hajde da vidimo, a šta je vaša beogradska norma? Šta? Dorćol? Crveni krst? Vračar? Ne postoji. Nekakva mešavina u kojoj niko ne obraća zapravo pažnju. Što se dešava? I znam nekoliko ljudi koji su, kao i ja, dok sam bio student, pa hteo da pišem seminarski rad o beogradskom govoru, pa sam seo i razmišljao i shvatio da je to nemoguće, jer ne možeš da identifikuješ govornike. Nekoliko kolega znam koji su posle mene isto tako s mnogo entuzijazma kretale u istu avanturu. I nisu uspevali? Pa naravno da ne možete da identifikujete govornika beogradskog govora autentičnog. Mirka Ivić je imala jako dobru formulaciju. Govor obrazovanih Beograđana.
I ona je to u svojim radovima prilično često koristila kao nekakav reper. Međutim, kad pomislite, nikada nije definisala obrazovanog Beograđanina. Jer ni Beograđanina baš ne možete definisati. Koliko kolena mora biti rođeni Beograđanin da bi vam bio autentičan? Da li se računaju oni što su imali bočne grehe pa im dolazile babe od nekud ili dede od nekud pa se mešali pa vam, ne znam, vi trećem kolenu vam došla baba iz Pirota ili vam došao deda iz Pirota, taj je u porodični govor morao uneti nešto. Nemate zapravo objekat, nemate subjekte koje ćete istraživati. Da li je iz ovih naših prvih 40 minuta razgovora moguće da prosječan gledalac zaključi šta je posao lingviste? Ili čime se bavi lingvistika kao nauka? Ne, nije moguće zato što je lingvistika prvo davno nadišla pojedinca kao pojam. Davno se atomizovala, davno se to sve razbilo na... Specijalizacije? Ne čak ni na specijalizacije. Davno je to i ni grane zapravo lingvistike više nisu... Više pojedinac ne može obuhvatiti. Toliko se nauka atomizovala da nema više pojedinaca, nema čoveka koji može da napravi osnovnu sistematizaciju, vrlo grube skice onoga što se dešava. Ja sam duboko uveren, nemate sintetičkih radova kakve su ljudi objavljivali, nemate mainstream teorija u nauci, poslednja je zapravo ona Čomskijeva iz 57. sintaktičke strukture i transformacijono-generativna. Posle toga je to sve otišlo u tolike sitnice, u tolike detalje, da to, mislim, više pojedinac ne može pokupiti. Lado, čime se bavite kao lingvista? Ne pitam čime se vi bavite. Lado, će to biti tema ovog razgovora, nego čime se lingvista onda bavite? Znači, toliko su se polja raširila i pomešala. Tamo negde... Pred kraj 50-ih, 60-ih godina formirali su se nekolike grane. Tada se učinilo da je to pravi put. Sociolingvistika, psiholingvistika, povezivanje društva i jezičkih fenomena, psihologije i jezičkih fenomena. I tako su nastale brojne neke grane i podgrane. Međutim, kako je rasla interdisciplinarnost. Znate, od početne ideje, hajde da povežemo neke društvene i neke jezičke fenomene, vi shvatite da vam tu treba zapravo, osim tih, još i psihološki fenomeni. Osim toga, svaka društvena nauka ima nešto da doda fenomenu. I opet u jednom trenutku je došlo ono kada se kaže interdisciplinarnost, pa se to raširi na nekoliko struka, ali ne može čovjek biti naučnik u svakoj struci. I kako se to širilo, onda je zapravo došlo do toga da vi uzimate ono što poznajete i ono što vam se čini da može da vam koristi za nekakvu vašu tezu ili hipotezu, ali na kraju se toliko razlilo kao Amazon, da su grane specijalizacije izgubile smisao. Danas, kada uzmete da čitate radove iz pojedinačnih oblasti, i naravno sve veći broj ljudi se bavi time, to sada postaje neuhvatljivo. Ako uronite sada i kažete hajde da vidim šta se dešava u domenu veza između jezika i mozga, vi ćete shvatiti da tu ne možete da bupnete, a da vas neko prethodno ne usmeri na nešto specifično, jer je širina toga stravična. I to je jedan od razloga zašto vi nemate te nekakve, zašto se više ne prave te nekakve opšte naučne paradigme.
kakva su se, dok je količina informacija i količina znanja bila mnogo manja, pravile. Danas toga više zapravo nema. Danas se sve samo slaže, nadodaje jedno na drugo, ali širu sliku bi za jednu disciplinu teško pojedinačno. Čime se bave današnji lingvisti? Ako se ne bave naukom? Ne, bave se naukom. Ne kažem da se ne bave naukom, nego se to, nego su se saznanja, informacije i dostignuća, uslovno rečeno, toliko razlili, da sad više nema nikoga ko to može da pokupi i da kaže, hajde, ovo je trenutno stanje lingvistike u svetu. To nije moguće uraditi. Tako. Lingvistika ostaje kao nauka o jeziku. Bavite se jezikom, ali toliko aspekata ima da se odustalo od toga da se oni grupišu. Kako je stanje sa lingvistikom u Srbiji? Ovo je dobar odgovor, u stvari. Ovo što ste sada uradili. Dakle, u svemu smo kaskali za svetom. A veliki problem je što se lingvistikom u Srbiji bavi relativno mali broj ljudi. I dan danas. Na nekoliko univerziteta, u Institutu za srpski jezik i to je to. Ne znam tačan broj. Možda biti da se radi o 200-tinak, 300-tinak istraživača. Možda se, kad bi se sve sabralo, radi o 1000 istraživača. Ali to je nedovoljno, jer se svako bavi nečim svojim. Vi nemate organizovane grupe koje se sistematski bave bilo čime. Nema para. To je više tavorenje nego nekakvo, ne znam kakvo, istraživanje. Vi čak ni za ove neke praktične stvari, kakve bi trebalo da budu, recimo, pravopis ili jednotomni rečnik ili gramatika, ne možete formirati ni ad hoc grupe koje će sesti i po nekakvom unapred dogovorenom planu napisati, ne znam, zovem tako to, osnovnu gramatiku srpskog jezika. Ono što bi trebalo... Hoćete nam reći da nemamo osnovnu gramatiku srpskog jezika, za kakvu sada kažete da bi trebali da sednu da je napišu? Pa recimo, uzmete najnoviju normativnu gramatiku, ovu... Matica srpska. Akademika, da, Kleina i Predraga Pipera, koja se i zove normativna gramatika. To je njihov autorski rad. Ivan Klein je italijanista, Predrag Piper je slavista. Sasvim u redu, ono, gramatika kojoj se iznose neke stvari onako kako ti autori vide. Ali njihova gramatika nije gramatika koja je preneta u udžbenike za osnovnu i srednju školu. Već? Molim? Već? Ne, to je njihova autorska, mislim, gramatika koju je izdala Matica srpska. A za osnovnu i srednju školu koristi se digest one takozvane žute gramatike Živojina Stanojčića i Ljube Popovića iz 89. godine, pa u beskrajnim izdanjima. Zavod za izdavanje udžbenika i nastavnih sredstava. Međutim, Katedra za srpski jezik, niti Institut za srpski jezik nisu porodili nekakvu, kako se to nekad zvalo, akademijinu gramatiku, veliku gramatiku, gramatiku koja će dati presek jednog perioda, pa za naredni, ne znam koliko godina, utvrditi neke osnove šta je do sada promenjeno u srpskom jeziku. Znate, nevjerovatno je da se repovi onog instrumentala
ljudma, zubma, koje je Vuk stavljao u svoju gramatiku kao predgovor 1818. godine, pa se naravno vrlo brzo odustalo od toga. Nalazite u deklinaciji broja 4. I dan danas. Pa imate gramatika u kojima se potpuno uredno kao, iako se ni broj 4 više ne deklinira odavno, ali u gramatici imate oblike njegove promjene, pa kaže 4ima, a u zagradi 4ma. Čemu služi to 4ma? I ko govori tako danas? Ma ne, naravno, niko odavno, ni 4ima. Zapravo to poneki manijak, kakav imam čast da budem, pa onda ponekad što sa radi u potrebi. Naravno da iskonstruišete rečenicu drugačije. I Piper i Klein su izbacili to iz gramatike, naravno, i napisali. Ali onda opet u tabeli ostalo to 4ma, greškom nije izbrisano. To je tehnička greška, mislim, prosto tabela nije dobro pregledana. Ali je ostalo to 4ma. I vi shvatite koliko je to čvrsto, izmakne vam oku jer ste navikli na tu tablicu u kojoj piše 4ima i 4ma. To treba temeljito pregledati. Ja sam naveo, mislim, ovo samo kao jedan onako upadljiv primjer. Temeljito pregledati i reći hajde da napravimo, dakle, osnovnu nekakvu gramatiku, to bi trebalo da urade ljudi sa katedre za srpski jezik u saradnji sa ljudima iz Instituta za srpski jezik, što je misija nemoguća, u saradnji sa kolegama sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu i u Nišu. Zašto je misija nemoguća? Pa da sklopite toliko Srba da urade nešto po istim principima, to je misija nemoguća, kako bih rekao, po sebi. Iako je to jedan... Nije se nikad desilo. Iako je to jedan od najvažnijih kulturnih i lingvističkih poslova koji treba da se urade kod nas. Davno je bilo vreme da se urade. Nikako da se organizuje i da se uradi. Niti vi zapravo imate iz ovaj jednotomni rečnik, mislim, to je izdala Matica Srpska, ali je radila autorska ekipa sa rečnika SANU. Više od decenije je prošlo od kad je predat rukopis dok nije objavljen rečnik. Ja znam o čemu se radi, ali toliki luft od predaje rukopisa do... Znači, 10 godina vam oduzme jezika. Samo taj proces od predaje rukopisa do štampanja izgubite 10 godina. Zašto izgubite 10 godina? Kad to može da se uradi u roku od 2 godine. Teška priča, ne želim da je pričam. Da ne bi ljudi plakali. Zašto smo mi zatrpani interpretacijama u medijima iz govora političara, naročito onih političara koji su kod nas zaduženi da se bave temama kulture, prosvete i tako dalje? Da su naši glavni problemi koji imamo u sferi jezika, recimo da se tiču prevelike upotrebe latinice, da imamo previše tuđica u našem govoru, a da mi ne čujemo ovo što sada čujemo od vas, da mi zapravo imamo probleme koji su mnogo temeljniji, da nema države u svetu ozbiljne koja se bavi svojim rečnikom, a da za taj rečnik ne obezbeđuje dovoljno ljudi. Neko mi je rekao da je potrebno najmanje 100 ljudi da se rečnik uradi i da ako se ovako bude nastavilo, da će to trajati možda ceo još jedan vek. Niko još nije rekao da mi nemamo rečnik
jednotomni ili da nemamo gramatiku iza koje bi stajali najveći ili najbolji lingvisti ili bakar lingvisti iz najvećih institucija, najznačajnijih institucija. To su zapravo temeljni problemi. Zašto mi slušamo o problemima koji su možda samo vrh ledenog brega, a vrh ledenog brega je tek jedna osmina onoga što se nalazi ispod površine? Zašto nam govore da će nam nestati nacija ako ne budemo obratili pažnju na to koliko ima ćirilice na uličnim natpisima ili na televiziji, a ne čujemo da imamo mnogo dublje probleme od toga? Ali to nije samo u jeziku, mislim i u vezi sa jezikom, to je doslovno u svakom segmentu života oko nas. Hoćete da kažete da lingvistika samo deli sudbinu celokupnog svega društva? Pa da, kao što je u lingvistici, tako može biti i u privredi. Ne može biti, nego tako jeste, mislim. Mi se zamlaćujemo, to što vi rekoste, vrhom ledenog brega, to vam je kao kad neko gore po površini lupa onom bućkom, mi privlači ribe i samo gledate gore šta se na površini dešava. A dole po dnu, u onom teškom mulju, niko se ne usuđuje da zaroni. U svemu nam je tako, ne samo u jeziku. Problem je što zapravo niko ne kaže u jednom trenutku, hajde da presečemo i napravimo presek, da vidimo makar jedno po jedno, organizovano i osmišljeno da se napravi. I kada se pojavite sa takvom idejom i kada shvatite koliko prepreka ima na sve strane, to nije staza pa trčite 110 metara s preponama i znate da imate 8, da imate desetak koliko prepona ima i ne znam. I jednu ravnu liniju. Nego shvatite da je to sfera 360 stepeni svuda oko vas i na sve strane su staze s preprekama i vi se ovamo srušite, novac baci kao u fliperu, samo letite tamo i ovamo i nailazite na prepreke. Obezdanite se u jednom trenutku. Zašto niko nema ideju ili želju da sedne to da radi? Teško je objasniti kad razgovarate s ljudima, hoće. Ali kad treba da sedne i da se formira, kad treba da se dogovore osnovne stvari, tu onda vidite zapravo koliko se ljudi međusobno ne razumeju i koliko nisu spremni, čak ne mogu da kažem ni na kompromise, nego da se dogovore oko osnovnih stvari. I to što vi kažete, vrh ledenog brega, da, mi zapravo uvek plivamo po površini, niko se ne usuđuje da zaroni u dubinu i u suštinu. Svaka priča koja je na površini ima svoju dubinu. I ta priča o ćirilici i latinici, i ta priča o nacionalnom identitetu. Sve te površne priče imaju svoje dubine i imaju svoj mulj. Ali naravno u mulju ništa ne vidite. Gore na površini tih nekoliko stvari, njima baratate i kako vam nešto zatreba, vi potegnete jezik, super je da pokrivite. Kako smo stigli dosle da nam se jezik nametne kao osnovno pitanje nacionalnog identiteta? Pa od početka je u suštini. Ali i u toj priči o nacionalnom identitetu ima faza i faza. Od samog početka je jezik, mislim od samog početka, govorim dakle o kraju 18. i 19. početku 19. veka, kada je krenulo identitetsko, tražim pravu reč, spor mi je mozak, profilisanje. Jezik se tu pojavio kao bitan faktor. Nekakva država i državne granice su se pojavile kao
bitan faktor. I zašto i kako je to svedeno, vera se pojavila kao faktor. I zašto se sve svodi na samo ta 3, 4 ili 5 ili 6 faktora kulturno nasljeđe i tako dalje, ja ne znam. Meni je samo jasno da to sve mnogo šire. Da nijedna stvar kada je izolujete ne mora imati veze s tim da sve zajedno uvek imaju veze. I kada ljudi danas negiraju jezik kao element identiteta i kažu ne mora biti, tačno je ne mora biti, ali nedvosmisleno i nesumnjivo jeste. Naše je, ako hoćemo da istražujemo, da istražimo zašto jeste. Ne samo ovde, naravno, nego svugde po svetu. Jel mora Milorad Pupovac da govori srpskim jezikom da bi bio dobar Srbin, ili jel mora Vladan Desnica da piše srpskim jezikom da bi se smatrao dobrim Srbinom? Nisu li ova dvojica ljudi, onaj prvi je govorio hrvatski, jel tako, ovaj drugi je pisao srpskim, bili Srbi do koske, što bi se reklo. Kako to da smo stigli dotle da insistiramo, ja znam da vi to ne radite i ne prebacujem ni ovo pitanje namenjeno vama kao nekome ko je zastupnik te teze, kao neko ko bi umeo, i to jedna od retkih osoba koja bi ovo umela da objasni. Kako to da smo stigli prosto dotle da mislimo da je dobar Srbin onaj koji piše ćirilicom, koji govori srpskim jezikom ili koji piše srpskim jezikom? Dakle, prvo pitanje koje se postavlja jeste šta u svemu tome što ste mi pitali znači srpski jezik. Kada kažete srpski jezik, vi imate na umu nekakav entitet. I jedna od stvari koje ću se pozabaviti u najkraće vreme jeste šta ljudi misle kada kažu srpski jezik. Dakle, vi sad kažete, pišu srpskim jezikom. Izvinjam se, desnica je pisao hrvatskim jezikom. Ma ne, nemojte se izvinjavati, uopšte nije mi cilj da vas kritikujem, nego naglas razmišljam pred vama kao što razmišljam i kod kuće. Kada kažu ljudi srpski jezik, šta podrazumevaju pod tim entitetom? Negde imaju svest da postoji nekakav kao narodni supstrat i nekakav kao književno-standardni izrastak iz tog narodnog supstrata. Gde su granice srpskog jezika? A ono kao nekako se nameće logično granica između Srbije i Mađarske, pa granica između Srbije i Rumunije, već kod granice Srbije i Bugarske to malo tvrđa igra. Granica Srbije i Makedonije, boga mi smo mi mnogo južnije pretendovali. Od Kumanova? Do skora, da, do Soluna. Pretendovali, ovamo vam je već granica i Šućmurasta, ona koja sledi posle Makedonske i ne znamo baš gde je, i jeste i nije. Tu, pa ono parčence Sparte naše takođe, pa onda već, jeli, ono što se zove Bosna i Hercegovina i onda gore ono što se zove Hrvatska. Da, tu su otprilike 2,5 granice jasne. A ovo je sve nejasno. Nejasno u prostom smislu. Mi smo generacije koje su učene konceptu srpsko-hrvatskog jezika i za nas je srpsko-hrvatski jezik bilo, jeli, između Slovenije i Makedonije. Posle su došle generacije koje su učene da je, jeli, Srbija ovo nešto tako definisano, eto kako sam ga definisao, ali da srpski jezik, jer žive Srbi s one strane Drine i sve do linije Karlovac, Karlovak, Virovitica, ima Srba. Ali
sva ova dva veka ne možete naći baš ono jasno šta će odeliti kod pojedinačnog govornika njegov jezik od njegovog suseda druge vere, pa posle i druge nacije. Kad zađete u Hercegovinu, među ono što se zove narod, to teško možete Srbina od Hrvata razlikovati. One obrazovanije koji su prošli kroz školu, da, razlikovat ćete ih po nekim elementima. Vi, dakle, imate teško uhvatljiv entitet srpski jezik. Svako pravi ideju šta je srpski jezik u svojoj glavi tako formira. Pa nekome i Pupovac i Vladan Desnica zapravo pišu hrvatski. I Desnica govorio, a Pupovac govori srpskim jezikom koji su Hrvati ukrali pa nazvali hrvatskim. Neki na njih gledaju kao izdajnike koji su prodali veru za večeru pa su se priklonili hrvatskom jeziku, a izdali svoj izvorni srpski. Ali problem je što vi dalje ne znate, kažete o čemu govorite. Ako govorite o standardnom jeziku, da, oni su ljudi živeli u kulturnom krugu gde se ta nekakva, što se nekad zvalo, varijanta zajedničkog jezika tako formirala. Formirala se neka među varijanta i u Bosni, oko Sarajeva. Formirala se, naravno, ovamo i u Srbiji. Formira se i u Vojvodini, mislim, nekakva blaga varijanta. Ima to sitnih varijacija. Od svake od tih varijacija vi možete napraviti novi jezik. Ali ako bi neko krenuo u projekat pravljenja vojvođanskog jezika, tu me secite. Ako posle 15 godina ne bi iz jednog vojvođanskog nastavi sremski, bački i banatski jezici, a već oni znaju kako bi se po Sremu donjem i gornjem podelili na dodatno na druge jezike, kako bi se ovi po Banatu podelili, kako bi se ovi... Vi u Vojvodini možete verovatno imati 200 jezika, kao na polinezijskim ostrvima. Kada hoćete da pravite podelo, sve ćete naći. Mislim, naći ćete nekakav osnov za podelu. Pitanje je zašto to radite. Zapravo identitet. A šta će vam identitet? Pa zato što smo mi nešto posebno. I ako ćemo već da tražimo državu, pa moramo nečim da opravdamo. E to identitetom, posebnošću našeg identiteta. I eto vam dva dovoljna elementa. Ma da, ali to ne ide tako. Mislim, znate ono, hajde da napravimo od Valjeva republiku. Hajde, napravimo granicu Valjevske republike, valjevski jezik. Užičani, odmah prave užički. Da ne bi bilo, čačani prave čačanski. Imate tri jezika na tom malom prostoru. Našlo bi se čime bi se to opravdalo. Mi ovo zovemo ovako, a mi ovako, ha, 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 mi zovemo onako. Eto vam razlike. Opet pitanje nekakvog identiteta. Idete, krenete od sela do sela. I vi ne vidite razliku između tih ljudi. Ali oni nekakvu svoju tu, da kažem, lokalnu identitetsku razliku vide. Zašto imamo potrebu da one druge koji ne govore jezikom koji mi govorimo, da ih smatramo manje vrednima? To se jasno vidi na primjeru Desnice, recimo, koji je pisao hrvatskim jezikom, a ne može se reći da nije bio Srbin. Ali to se vidi i na hiljadama svakodnevnih primjera. To se vidi iz onoga što ste malo pre rekli, iz potrebe da čovjeku koji govori drugačije od nas kažemo da govori nepravilno, da greši. Ali, šta ste malo pre rekli? To... Da je problem okupiti Srbe? Ali nije to problem samo sa jezikom. Vi kada pogledate... Je li u pitanju nizak ili nedozvoljeno nizak kulturni i civilizacijski nivo ili je nešto drugo? Nije, to je nešto izgleda ono nevezano ni za nacije, ni za... Ja mislim da su Hrvati išta bolji, verujem da oni čine istu stvar. Ne znam zašto se vezujete samo za region.
Mislim, ni Francuzi nisu bolji, ni Englezi nisu bolji, ni Norvežani nisu bolji. To je svugde manje više tako, s tim što ne izbija svugde tako naglo i burno kao što je kod nas izbilo pre 30-ak godina. Ali, znate, Flamanci i Valonci, mislim, Hrvati i Srbi su male mace za njih. Samo što oni nisu ratovali poslednjih, ne znam koliko, godina ili vekova. Ali ovo što pitate za jezik, to vam isto važi, znate, ono, i za fizički izgled. Neko misli da je lep, a nekome se smeje što je taj neko ružan. Neko misli da je visok i misli da su mali ljudi manje vredni. Znate, čega god se dohvatite, vi imate to. Ja sam iz ovog kraja Beograda i mi smo carevi. Neću da imenujem. Dok ovo ostalo, sve seljadije na ovoj Beograd, jao, to sve dođeš i neki. I imate jednu beskrajno dobru priču. Naš porodični prijatelj, Novosađanin, pa sad kad bi mi neko rekao, daj mi prototip, e tako smiren i lagano sve, i dok mi ono tutnjimo 120 na sat, on ne može 40 da pređe, nikako u životu. Miran čovek, i onako ja, laički, pa ja mislim prototip. I šetamo se tako Novim Sadom, pa to je 15-ak godina, kod ono neki ovi uspaljivi grafiti, ne sjećam se više ni šta je bilo, ono ultrasrpski neki, i ja mu onako, što se radi, nekako zabačena uličica tamo po kraju, njegovom se šeta u reku, ali ste vi postali agresivni u Novom Sadu, a on mi kaže, ma ja, to vi dođoš i... Ja počnem da se smijem. Dakle, 2004. 5. godine. On meni kaže, pa to ovi dođoš i... Ali budući da se znamo, ne znam, 25-30 godina, on je sa 7 godina došao u Novi Sad. Iz Tuzle. Od oca Crnogorca i majke Bosanke. Ali je već toliko proživeo Novi Sad u sebi, da on, ljude koji su došli sada, iskreno nije on to rekao, kako bih rekao, s nekom namerom, nego onako potpuno prirodno, jo pa to vi dođeš i on sebe doživljava kao starosedeac. A onda, pošto se ja ismeo i, dakle, zna, on mi je ispričao, jeli, o rodovi poreklu, onda smo krenuli i shvatili da ima nekoliko slojeva dođoša i da oni svaki poslednji dođoš i kad dođu oni sledeći, već te sledeće smatraju dođošima sebe starosedeocima. I meni je ta priča zapravo paradigmatična, tako je svugde i u svemu. Dakle, dođete negde sa 7 godina, proživite tu 40. godina i vi već ste odatle. Pogotovo ako nemate neke dede, babe i šta ja znam gde biste mogli da odete. To tako funkcioniše na nivou pojedinca koji nije nikakav ostrašćeni ni nacionalista, ni lokal patriota, ni... To se nekako u čoveku desi prirodno. U nekim ljudima, u nekim ne. Neki jako dugo nose svoje korenje u životu i pozivaju se na njega, čak i kad su sedmi izdanak nekih koji su došli ovde, čuvaju nekakvo sećanje na nešto. Zašto i kako? To još niko nije na svetu objasnio. Kad bi se to objasnilo, što bi se promenilo? U jednoj od emisija koje uređujete, Put u reči, posjetili ste nas na jedan citat i bavili ste se kritikom tog citata. Citat kaže, ako izgubimo veru, jezik i pismo, nestaćemo kao narod. Vi to uzimate, niste naveli koja, ja sam pokušao da utvrdim odakle potiče.
ili razvijeniji ili sažetiji oblik toga. A ste se vi u nastavku bavili toga, sve je više u našem javnom diskursu insistiranja na tome koliko je za nacionalni identitet današnji veoma važna vera, koliko je važan jezik, koliko je važno pismo. Ajde, ostavimo po strani veru. Ali zar je moguće da, da nam je to jedan od glavnih problema? Da ćemo mi kao narod nestati ako izgubimo svoje pismo i svoj jezik? Ne, ja se ne bojim toga. Prvo, ne gube se jezici tako kako ljudi zamišljaju. Kreneš, a ono ti malo po malo iz bušnih džepova ispadne malo ovde jezika, malo tamo jezika, pređeš 3 kilometra, op, nemaš više jezik. Gde ti je jezik? Izgubio si ga. Ti se vratiš, tamo ga pojela je divlje životinje, više nemaš jezik. Imaju ovi što kradu jezik. Dakle, ne ide to tako. Drugo, to što sam, o čemu sam ja govorio je zapravo jedna tipična rečenica koju ćete danas sresti na nebrojeno mnogo mesta zahvaljujući društvenim mrežama i internetu uopšte. I tu se meni potpuno isti problem javlja kao kada sam vas pitao šta je entitet srpski jezik, šta je entitet narod, šta je entitet srpski narod. Sve to u redu kada kažete mi Srbi. Ali koga vi ubrajate kada kažete mi Srbi? Onda shvatite koliki je to kompleks stvari koje ulaze u pojam mi Srbi ili u pojam srpski narod. Pa nekako fenomenološki onako vam se čini najupadljivije jezik, pismo i vera. Ali to su samo 3 od bezbroj elemenata. Vera, hajde da kažem da je još, da su vera i pismo onako najlakše odredivi. Vera pravoslavna, srpska pravoslavna, mislim, vernik Srpske pravoslavne crkve, vera pravoslavna, slaviš slavu, i to je dosta da te izdvoji iz ostataka pravoslavlja. Ćirilica i latinica, vrlo jasna razlika, naše zaista pismo koje smo 1000 godina, uslovno govoreći, koristili, modifikovali početkom 19. veka i evo sada već 200 godina koristimo tu jednu modifikaciju, istu mislim modifikaciju, jer jedan put se pojavljuje negde 50. i 60. godina drugo pismo. I pita se čovjek kako je ova vrlo jasna i ničim, nikada nije bila narušena ta ćirilična linija. Kako je odjedanput tu negde 50. i 60. godina grunula latinica? Verovatno je najrealnije reći i izjednačila se u upotrebi sa ćirilicom. Ali svejedno, vi i na tome zasnivate ovo što rekao smo, to je drugi fenomen koji je takođe vidljiv. Dakle, vidite da li je nešto napisano ćirilicom ili latinicom. Veru lako utvrdite, dakle, vera pravoslavna, Srpska pravoslavna crkva, slavi slavu. To vam je takođe onako jasan orijentir. I onda dođete do srpskog jezika koji je zapravo nejasan orijentir. Jer možete utrpati sve i svašta pod njega. Možete utrpati i hrvatski jezik i kao lažni jezik i Hrvate kao lažni narod i reći to su sve Srbi i možete ih amputirati kao to nema veze s nama. Ali u jeziku napraviti granice jasne, budući da
Istočno od Drine nije bilo mešanja. Sad govorim potpuno, samo kao primjer uzimam Hrvate, nije bilo mešanja Srba i Hrvata. Nije bilo migracije u kojima bi su se oni mešali. Ali su migracije išle s ove strane u 15., 16. i 17. veku prema Krajini. Iz ovih dole jugozapadnih krajeva. I tu je onda došlo do mešanja. Kakvog mešanja i tako dalje, to nije baš preterano raspravljano. I to je meni, malo sam se time i bavio iz nekih razloga, ostalo zapravo vrlo nejasno. Uhvaćene su osnovne niti migracija, ali kako je to sve i šta je tu sve pomešano, to, mislim, ne može da se razluči. Kao ni, recimo, Srbi po Dalmaciji, kojih je bilo veoma mnogo, mislim, to vidite iz austro-ugarskih, popisa, su zapravo držali zaleđe dalmatinsko. Nije to bilo oštro odsečeno i tu su se ljudi mešali. Tu su se uticaji u jeziku mešali. Vi to vi ne možete da izbegnete kada živite u sudaru dveju kultura, dveju crkava, mislim, i tako dalje. Prosto se to sve odrazi negde u jeziku. I vi onda ne možete imati čist koncept jezika. Lado, ako smem da vam kontraargumentujem, mada se trudim da ne raspravljam sa svojim sagovornicima, jeste li namerno, kad ste govorili o ćirilici, o promenama pisma koje koristimo, izostavili glagoljicu i graždanicu? Naravno da jesam. Mislim, zato što to samo usložnjava priču. Ali, je li tako, pokazuje da nam ćirilica nije data od prvog dana, je li tako? Ne koriste Srbi ćirilicu od prvog dana, naročito ne koriste ovu ćirilicu kakvu mi danas koristimo. Koristili su Srbi, čini mi se, pisma koja su bila drugačija, manje ili više od ovoga što danas koristimo. Odricali smo se mi svojih pisama. Da li je to tačno? I prelazili na bolja, savršenija, drugačija. Ja imam problem s tim. Kada čujem Srbi i glagoljica. Znate, to je vreme kada vi o narodima ne možete govoriti kao o ovim narodima. Dakle, ne možete vi povući jasnu liniju Srbi 2021. Srbi 9. vek. Da, nijedan čovjek na ovom svetu nije bez predaka. To je jasno. Mislim, nijedan čovjek nije nasto padajući s Marsa, osim jeli Srba koji su došli direktno iz Vasione, pa onda amebe i ona priča iz šovinističke farse, mislim, šalu na stranu, svi imaju neke pretke. I kad uzmete zbirno naziv danas Srbi, pa zveknete to u 9. vek, Srbi odustali od glagoljice. Mislim, nije glagoljica ni bila pismo samo za Srbe. Računaju se i neki drugi slovenski narodi koji su na toj glagoljici, a moram da upotrebim odvrtnu reč, konzumirali to što mi znamo od rukopisa iz tog vremena. Nauka se prilično dugo kolebala oko toga koje je prvo pismo, da li ćirilica ili glagoljica. Na kraju je prevagnuo stav da bi to mogla biti glagoljica. Ali to nije tako čvrsto argumentovano. Rođeni ste... Sve jedno, samo da završim ovo. Dakle, da, glagoljica se koristila, iz nekog razloga se odustalo od glagoljice, ostala je ćirilica. Ćirilica se prilično... prilično je ostala ista do zapravo Petrove reforme. To su ipak bile finese. Ono što, Petar Veliki, naravno, on je onda
zapravo napravio ključnu stvar, osnovu za savremene ćirilice svih ćiriličkih naroda. Od njega na ovamo zapravo to je taj lik ćirilice, opet se radi samo o sitnim modifikacijama od jezika do jezika. Je li tačno da ju je Petar latinizovao? Pa nije mogao, kako bih vam rekao, da uradi ništa drugo. On je uzeo prirodno, latinizovao, ali ako uzmete grčki alfabet u obzir, da, on je latinizovao, da ne kažem abecedirao, ali zapravo i ovaj alfabet ima svog udela u tome. Nije to samo latinica u smislu istog zapad podela. A da ne pričam uopšte o istoriji pisama i kako se razvijalo, vidne su tu varijacije. Jeste u određenom smislu uzeo modele sa zapada. Je li Vuk imao ozbiljan problem time što je ubacio slovo J iz latinice? Crkva mu je rekla da ćemo tu izgubiti i veru i sve zato što je ubacio slovo J koje nikada nije postojalo i koje je preuzeo to iz latinice. Pa ne izgubi smo, mislim, šta hoću bar do sredine 20. Šta hoću da vas pitam? U 18. veku, čini mi se da Rumunija odustaje od ćiriličnog pisma i prelazi na latinicu, je li tako? Rumuni su i dalje Rumuni. Ma... Kod Srba imamo tu promenu, je li tako? Registrovali ste verovatno i sami tu vašu povezanost sa Petrom Velikim. Jedan i drugi ste rođeni 9. juna. Ne. Samo što je nekoliko vekova razlike. On je bio veliki reformator, je li tako? Na više nivoa. Jedan od njih je i taj koji se tiče pisma. Tako? Dakle, on je čovek, taj opšte mesto, modernizovao, hajde da kažem što šta po Rusiji. I ovo je bilo zaista dobro. Dakle, i ovo što se štampalo od stare ćirilice, to je bilo zapravo čista kopija rukopisa. Ne liči ni po čemu na današnju ćirilicu. Ne, naravno. I to je jedan potpuno normalan proces u razvoju ljudskog društva. Rusi su veliki slovenski narod, pa im se to moglo. Teško da bi takva reforma, globalna ćirilice, mogla da potekne iz malenog slovenskog naroda, pa da se raširi na sve Slovene. Dakle, to je tako, tako se desilo, manje više su svi preuzeli to uz modifikacije, mislim, kojih ima, ali to je osnova. I sad, mi smo iz te, da kažem, Petrove ćirilice koja je došla na osnovu mustre zapadne, dobili početkom 19. veka svoju varijantu ćirilice. Dobro. I uspešno je koristili kroz ceo 19. vek i celu prvu polovinu 20. veka. I onda se desilo to sa latinicom, ako izuzmemo te priče Vatikan, Jevreji, Masoni, komunjere i ostalo, negde shvatam da je to šlo u onim generacijama kada je počelo naše otvaranje, kad kažem naše, mislim u SFRJ prema zapadu, ozbiljnije, kad su počeli da dolaze muzika i filmovi onako otvoreno, da se u tim moda, naravno. Pop kultura uopšte. Pa kako bih vam rekao, tad se zvalo podkultura, sad ispada da je kultura. Mislim se pop kultura. Pop kultura, da, mislim sam rekao, ste podkultura, rekao to je nekad bila podkultura, sad ispada kultura. Ali da, kad je to počelo da dolazi, u tim generacijama se to primilo. Ne znam da imamo ikakva istraživanja na tu temu, ozbiljna i uverljiva, zašto i kako se to u tim generacijama, ali negde mogu da shvatim jer sam, mislim, u tim generacijama. Vi i ja smo učili latinicu u drugom razredu, je li tako?
Ma više se i ne sećamo od uvek, znam i ćirilicu i latinicu. Kako smo učili, stvarno ne znam, u osnovnoj školi. I pisali nešto, na izmerično, ono, da li jedan dan, zadatke. Da, da li, ma ne samo pismene zadatke, mislim, ono, i beleške u školi da su bilo jedan dan ćirilicom, ne sećam se. Zbog naših gledalca, vi ste rođeni 1960. Da, godine. Da, da, i ne sećam se, apsolutno znam da je to bilo, ono, potpuno normalno da oba pisma nešto kao govoriš. Niti se tad nešto filozofiralo. Kako se potpisujete danas, ćirilično ili latinično? Ne, ja od uvek pišem ćirilicom, to mi je osnovno pismo. Znam da na društvenim mrežama koristite ćirilicu uvek. Ne, inače i privatno kad pravim bilo kakvu belešku, moje pismo jeste osnovno ćirilica bez ikakvih konotacija, prosto je tako, nisam svesno to birao, nego mi je ostalo iz detinjstva i dan danas mislim. Ako možemo da se vratimo na drugi član ove rečenice koja kaže ako izgubimo veru u pismo i jeziku. Nisu li Srbi negde u prvih desetak vekova već jedan put preverili, promenili svoju veru kada su prihvatili hrišćanstvo, kada su iz onog slovenskog neznabožaštva, je li tako, koje je bilo njihova vera, mada biste mogli opet reći da li su to bili Srbi, da li pričamo o proto-Srbima ili Srbima, ako nacija nije bilo do 18. ili 19. veka u savremenom smislu. Ali mi imamo da nacionalisti polaze od toga da Srbi od uvek postoje. Ne, ako ne od ameba, onda su se sigurno kao Srbi preselili iz sa one strane Dnjepra, Dnjestra i tako dalje. Nije to moj stav, to je stav nacionalistički. To je samo pitanje, znači, već smo jednom veru menjali i to uspešno. Već smo najmanje jednom promenili pismo. Je li tako? I modifikovali ga ozbiljno. Imamo primer Rumuna koji su potpuno promenili pismo, pa su ostali i dalje Rumuni. Imamo primer Turaka koji su odustali od pisma i prešli na pismo koje nikada nisu koristili. Pa su ostali Turci i dalje, je li tako? Nije li previše nacionalizma u iskazu ako odustanemo od pisma, vere, jezika, ostaćemo i bez naroda? Ne bih ja rekao da je tu nacionalizam. I nacionalizam je, kako bih vam rekao, pojam kome vi dajete konotaciju u kontekstu u kome ga pominjete. Ja to vodim kao verovanje nekih ljudi da je to tako uprošćeno govoreći. Čim krenete u ozbiljniju priču i ole ozbiljan čovek, naći ćete se s njim koliko je tu zapravo nepoznanica. Dakle, ne volim ja ni taj nacionalizam da pominjem tek tako. Naravno da, ima ljudi koji to rade iz neznanja. Ima ljudi koji to rade sa zlim namerama da zagreju atmosferu, da potpale neku vatru. Ima ljudi koji to rade s plemenitom idejom da mi treba da sačuvamo taj kontinuitet srpstva koji... Od ameba. Koji je, ali koji gledamo iz ove perspektive ka prošlosti. A tako smo ga konstruisali. A onda bismo voljeli da je on u stvari iz tamne prošlosti ide na ovamo. Sve je češće, uzgred bude rečeno, to niste pomenuli, sve se češće pominje da su Srbi zapravo autohtoni stanovnici. Za nekoliko minuta bit ćemo na tome. A da su Sloveni dođoši, povezujem to malo čas sa onom pričom, jeli, o dođošima, jer to i kroz vekove ide na isti način. Ja u stvari očekujem da će ova priča o genetici i tim istraživanjima u nekom vremenu budućem, kada to bude standardizovano i kada se i tu uspostave neka pravila, možda doći, da ćemo možda doći do nekih drugačijih odgovora koji će, kako se to inače dešava... Kakve odgovore očekujete? Ne očekujem, zapravo ne očekujem, jer uvek postoji ona doza skepse ko će postavljati te standarde i s kojim razlozima. Ali može se desiti da se neke stvari razjasne na drugačiji način nego što su nam razjašnjavane danas,
Pa da se opet sve poremeti i da opet mora nešto sve iznova da se objašnjava. Hteo sam da vas podsjetim na nešto što, zašto sam siguran da vas ne treba podsjećati, ali je korisno izgovoriti. Oko 30.000 naših sunarodnika svake godine umre više nego što se rodi. Oko 50.000 ljudi po podacima UNESCO-a se svake, mladih ljudi se svake godine iseli iz naše države. To je u proseku u posljednjih 5 godina po oko 80.000 ljudi. To je negde grad između Sombora, Valjeva i Čačka u proseku. Živimo u državi koja godišnje gubi jedan grad i to taj grad nije beznačajan. Taj grad je veoma značajan. I za to vreme mi se zabavljamo, čini mi se, sa potpuno efemernim stvarima ili nas možda zabavljaju i navode nas da se bavimo sa stvarima koje nisu uopšte bitne. E sad samo molim vas, pročitajte ovu rečenicu s kojom smo počeli. Dakle, ako izgubimo... Ako izgubimo veru, jezik i pismo, nestaćemo kao narod. Da. A moglo bi se reći i obrnuto. Zapravo je obrnuto. Kako mislite? Imate ljudi, imate jezik. Kad nestane ljudi, to postaje mrtav jezik. To postaje mrtvo pismo. Ta vera postaje mrtva ako se ne prenese na nekog drugog. I jezik, i pismo, i vera. Na nekog ko će nastaviti naš izumrli rod. Dakle... Jel nam ide rod ka izumiranju? Ali zaista... Dakle, na to pitanje samo laički. Da, ako smo u demografskom gubitku, i to nije poslednjih 30 godina, koliko sam ja shvatio, tako i od Drugog svjetskog rata, zapravo da smo mi u demografskom gubitku, opet kažem mi, misleći, mislim na nas u Srbiji, svi u bivšoj SFRJ su u demografskom gubitku. To sam zaboravio reći, ne može biti drugačije bitna situacija ni u Hrvatskoj, niti u Bosni i Hercegovini. A verovatno da su te razmere slične ili takve negde, i u Austriji, i u Švajcarskoj, i u Nemačkoj, ja zaista ne znam sada egzaktne podatke, ali na te ono kad se zbirno kaže Evropa stari, to je to. I dolaze neki novi mladi ljudi sa strane popunjavaju neke rupe u radnom procesu i ostaju tu. I to tako ide. Šta će oni naslediti, šta će preuzeti, šta će preostati, Bog sveti zna. Dakle, ista stvar je ovde za mene. Je jako važno da mi shvatimo da nam je svaka priča o veri, jeziku i bespredmetna ako nemamo novih ljudi. Novih ljudi, mislim, dece. Dovoljno da se produži postojanje ovog naroda uz sve rezerve koje imam prema konceptu i prisvojene zamenice ovog i imenice narod. Jednom prilikom ste rekli da ste radili analizu nekih 200.000 reči iz srpskog jezika i da ste ustanovili da na tih 200.000 reči jedva da je bilo negde između 20 i 30.000 reči koje su se mogle smatrati izvorno srpskim rečima. Odnosno da je tek negde oko 10%, nešto malo više od 10% naših reči su izvorno srpske reči. Da, radio sam... Koliko naš jezik ugrožavaju, ako ga uopšte ugrožavaju, ali imamo nacionaliste ili imamo deo javnosti koji misli da je naš jezik veoma ugrožen pozajmicama, odnosno rečima koje smo pozajmili, preuzeli ili uzeli ili su na silu ubačene u naš jezik. Da li nas i to ugrožava? Ono, kao što nas truju chemtrails i ovim trenutom, tako nam i ove reči bacaju iz aviona pa nas pokrivaju tuđicama. Da, zaista nisam ja radio potpuno istraživanje pregleda od 200.000 reči, ali sam uradio proveru i ja sam bio iznenađen, dakle to može biti između 20 i 40.000 da raširimo maksimalno reči koje ne da su srpske, nego su i slovenske reči, znate, ne možete reći da su reči more ili voda specifično srpske, mislim, opšte slovenske su.
To je jako zanimljivo, mada to je uočeno, naravno, za mnoge druge jezike. To je potpuno legitiman način bogaćenja jezika. Nego je pitanje u tome što ljudi ne shvataju da broj stranih reči u rečniku nekog jezika nije u suštini nikakvo merilo. Mislim, svaki jezik je prepun stranih reči. Ono što ljudi osjećaju kao problem je zapravo, tako kažem, preterana upotreba stranih reči. Tamo gde im nije mesto. Da. I zaista ima ljudi koji iz najrazličitijih razloga koriste pomodne reči, tehničke reči koje su im važne za struku, odnosno termine. Ljudi koji nemaju vremena da prevode reči i da smišljaju šta bi bila dobra reč, nego ih preuzimaju direktno iz strane literature koju čitaju. Ljudi koji, jeli, to je sindrom pokodirane tikve, hoće da ispadnu pametniji, pa čak i kad ne znaju značenje reči u potrebe, ali ne znaju ni oni koji ih slušaju, pa misle, wow, pametan je ili pametna je. I tako još bih mogao da navodim nekih razloga zašto ljudi to rade. I sad imate ljude kojima to smeta, ali morate uvažiti te razloge kao legitimne. Ako neko hoće da izgleda pametniji, pa dopušteno mu je da koristi te strane reči. Ako neko misli da to sve treba reći lepo srpski, da, slobodno reci lepo srpski. Ali ne možeš ograničavati njegovo pravo da ispadne, da misli da ispada pametniji, čak i kad ispadne glup u društvu, on misli da je ispao pametniji. I to je u redu, to je njegovo pravo. Ne može vama niko zabraniti da upotrebite stranu reč, ni dobru reč. Jednom ste pokušali... Izvinjam se, domaću reč. Samo ovo da završim. To je jedna od stvari koje ljudi teško prihvataju. Nije da ne shvataju kad im kažete, ali veoma teško prihvataju. Ovo može da se kaže ovako, lepše je srpski ovako. Pa dobro, ti ga uvek reci tako. Ali iz toga ne izvire obaveza bilo koga da uvek kaže tako kao što si ti rekao ili na neki takav sličan način. Slobodno govori tako, to je lepo, to je dobro. Ali nemoj terati druge ljude da govore kao ti, jer ti time stavljaš sebe u poziciju nekoga ko ima dobar osjećaj za jezik i ume to lepo da kaže. Ima ljudi koji ne umeju lepo da kažu. Ima ljudi koji govore jednostavnim srpskim rečima, pa ne možete da ih razumete šta govore. Da, nisu svi Bogom dani da lepo govore, lepo pišu, lepo akcentuju. Svašta u ovom, mislim, svašta na ovom svetu postoji. I morate to razumeti. Ali svi vi koji mislite da umete to da kažete bolje srpski ne koristeći strane reči, pa slobodno i što više to radite. A onda uzmete i pogledate objave na Facebooku ili na Twitteru tih koji misle da su ljudi polupismeni, da koriste previše stranih reči, svaki put se iznenadite. Džaba borba protiv tuđica. Aj ti elementarnu rečenicu napravi s velikim slovom na početku i s tačkom na kraju. Onda shvatite da u stvari ljudi misle da o jeziku treba... Jezik treba zaštititi od svih drugih ljudi oko njih, samo ne od sebe samih. Evo da razjasnimo ovo. Zapravo ste kritikovali one koji ne pišu pravilnim jezikom na društvenim mrežama, je li tako? Previše ljudi, previše ljudi koji ne koriste veliko slovo na početku reči, koji ne stavljaju tačku na kraju rečenice, koje spajaju interpunkciju. Nisam bio jasan. Ne. Kritikovao sam one koji kritikuju druge da to ne rade. Da koriste, recimo, previše tuđica. A onda pogledate ono što oni pišu, pa shvatite da oni ne pišu. Dakle, ne možeš kritikovati nekoga u jeziku, a ti sam pomisliš da govorite o onima koji pišu krajnje nepravilno na društvenim mrežama. To društvene mreže su društvene mreže
Ko ne razume šta su društvene mreže, zaista ne treba ništa da komentariše. Ne očekuje se da na društvenim mrežama pišete strogo po pravilima nekakvog standardnog jezika. Ne, one nisu osmišljene za to. Ja to doživljavam kao obavezu, svoju. Ali ja to inače doživljavam kao svoju obavezu, ni mnoge moje kolege to ne doživljavaju kao svoju obavezu. Dokad ja društvene mreže doživljavam kao javni prostor, ogroman broj ljudi to doživljava kao privatni prostor. Dakle, zato ja vodim računa šta pišem. Je li neobično da poznati književnik ne stavlja razmak posle znaka i terpunkcije, odnosno posle tačke u rečenici na društvenoj mreži? Dakle, samo ko nije gledao rukopise poznatih književnika pre nego što prođu kulturu, može da ima tako dečačku zabludu kakvu vi imate. Pa šta mislite, zašto postoje lektori? I za najbolje pisce. Ne očekujem ih na društvenim mrežama. Ne, šalo na stranu. Očekujem da će nečija lična kultura biti pokazana. Ne, šalo na stranu. Šalo na stranu. To lična kultura je veoma veliki individualni napor koji podrazumeva da vi stalno pratite, stalno napredujete. I to je ono što vi radite. Vaše pisanje na društvenim mrežama jeste krajnje precizno, sažeto i u njemu nema... Moram vam priznati da... I nije baš tako, jel? Ne, jeste, nego ponekad se kao malo, da, napišem nešto razgovornije. Ali vrlo sam svestan koliko to ubija ponekad i ideju i tako dalje. Dakle, neke stvari je prosto reći... Ljudi ne znaju za vas. Prosto bolje i duhovitije reći, rekao, najjednostavnijim svakodnevnim jezikom, potpuno nezvaničnim, ali ja ipak doživljavam mreže stvarno kao javni prostor i kao ne ide mi. Ljudi ne znaju za vas da ste vi sa čisto jezičke strane jedan od najznačajnijih partnera, recimo kompanije Microsoft ili nekih drugih velikih kompanija stranih. Oni koji koriste Office, recimo, a ima ga na stotinama hiljada računara, kod nas ne znaju da je Thesaurus u Microsoft Office-u je proizvod ili delo vašeg tima, ne znam, možda čak i vas lično, da ste vi neko ko je ozbiljno sarađivao sa Microsoftom na prevođenju softvera, tako, na izradi Thesaurusa i tako dalje. Sad ovo... Te vaše firme, Leksikon, ćemo se kasnije dotaći, ali ima tu jedna zanimljivost. Vi ste pokušali da pokažete ljudima kako je teško pronaći reč odgovarajući za strani izraz. Mi imamo primere, recimo, iz Rusije, gde je host od uvek bio host. Ruski jezik je dovoljno velik. On ima svog Tolstoja, Dostojevskog i tako dalje i ne mora da prevodi host kao domaćina, kao što su to uradili neki drugi južnoslovenski jezici. Ali vi ste, davajući primjer kako to može da izgleda, pokušali da prevedete desktop mašinu kao nadstolnik, je li tako? Laptop mašinu kao nadkrilnik, pantop kao nadlanik, ako sam dobro zapamtio. Svaka od ovih reči je izvorno srpska, recimo, ili srpsko-hrvatska, kako hoćete. Vi kažete i prefiks, i sufiks, sve podolaze iz srpskog jezika. I osnovna reč je također iz srpskog jezika. A da to zvuči strašno. I taj nadstolnik, nadkrilnik i nadlanik nisu prihvaćeni, jel tako, niti ste vi insistirali na njima? To je istinit događaj. Društvo informatičara Srbije je negde 95. 6. godine organizovalo u Domu omladine tribinu, jednu, tada su to bile popularne teme jer su računari tek počeli onako... Mislim, personalni računari da se šire, malo bili pojeftinili, ono, početkom 90. godine, pa malo više ljudi počelo da kupuje, pa je onda bilo zanimljivo šta od te računarske terminologije treba prevoditi. Je li neko došao sa idejom da ne treba prevoditi ništa? I to je bila veoma posvećena tribina u Domu omladine, mislim, stotinak ljudi je bilo, uglavnom sve informatičari, što bi se reklo u tom trenutku, razne računarđije. I nas nekoliko govornika i sve ovo što su ljudi govorili
pre mene vrlo jasno vidite na stotinak ljudi podelu. Ono, bez sredine. Sve treba prevoditi, ništa ne treba prevoditi. I nigde sredine, a nešto da se prevede što može, a nešto što ne može da se ostavi. I dok sam slušao, to je trajalo, mislim, imate tri ili četiri govornika pre sebe, sat vremena možda je trajalo, slušam šta pričaju i vidite reakcije ljudi, kako neko kaže, treba prevoditi tako, ne može se prevoditi. A onda neko kaže, ne treba prevoditi, ne treba. Znate, prosto vidite kako reaguje publika. I kad sam ja došao na red, rekao, vidim kako reagujete, zanimljivo mi je, mislim, to, evo, rekao, ja sam sad ovde napravio tri predloga i zaista tada ste imali desktop računare, laptop računare i pojavili se palm top računari, ali oni koji staju na dlan. I vi vidite fenomenalnu tvorbenu živost engleskog jezika. Desktop je radna površina stola, odnosno površina radnog stola. Računari su bili ormari. Kad su se smanjili da mogu da stanu na 100 desktop. Smanjili ih da mogu da stanu u krilo, laptop, stare krilo. Smanjili ih da mogu da stanu na dlan, palm top. Shvatite koliko je to zgodno, kao iz šale da nastaju reči. Vi niste materni govornik engleskog jezika, ali vam je tvorbeni model potpuno jasan. I rekao, evo, ja sam napravio predloge, to sad, nastolnik, nakrilnik i nadlanik. I istog trenutka onako žagor. Pa, to su hrvatske reči, to je novo govor, to je onako dobacuju ljudi. Ja rekao, čekajte, ljudi, polako bre, je li reč sto srpska, je li reč krilo srpska, je li ređlan srpska, je li prefiks na srpski, je li sufiks ikinik srpski, mislim radnik, pesnik, šta ja znam, šta vam je? I onda tačno 10 sekundi nastade, što bi deca rekla, zbunj. Kako, reko, od tri srpska elementa dobijete hrvatske reči? Ne, ipak je to hrvatski. Da, to je taj problem. Ako kažete nakrilnik, potpuno legitimno od srpskih elemenata, skovana srpska reč, ali gde je gvint? Mi to ne radimo već dugo. Mislim, mi opet, ono, Srbi, krajnje nedefinisano, govornici srpskog jezika, kolektivno, nije im to primarni način stvaranje novih reči, primarni način stvaranja novih reči još od Vukovih vremena je uzimanje tuđica. I mi smo tvorbeno umrtvili svoj jezik. To nisu stvari na koje vi možete da utičete. Evo, Hrvati pokušavaju da smišljaju svakovrsne reči, ali to ne ide. Ne mogu ljudi da usvoje to, ne mogu da usvoje model nastanka. Pa to sve zvuči i prosječnom Hrvatu smešno kao i prosječnom Srbinu. Pa onda uspeju da proguraju po neku reč, da se kaže, ne ide tako, prosto se to ne dešava. Dakle, ovo je istinita priča. Englezi imaju 40% pozemljenica, je li tako? Ne, legenda kaže da imaju 60% reči romanskog porekla. Uzeti ih od Francuza. Pa kad su ih porobili Francuzi, pa imao i intravenozno dali svoju leksiku, ali inače je veliki problem zabadati barjake u reči, pogotovo u reči od davnina. Dakle, poenta je u tome. Osvojili su ih, pa su doneli veliki vokabular. Nama su Turci doneli, ali mi smo se dobrog dela tog balasta rešili kad su Turci otišli. Nije mnogo toga ostalo. Hajde vidimo, 3000 reči imamo koje su pozemljene iz turskog jezika. Šta je to na
kako bih vam rekao, 200 ili 450 hiljada reči koliko će imati, tu će se naći još mnogi. Ali, nismo bili li, pod Mađarima, ali otkud nam 3000 reči iz mađarskog jezika? Pa i najneposrednije susedstvo. Najneposrednije susedstvo. Nisu li nam Rumuni i Bugari također u susedstvu, pa nismo od njih uzeli 3000 reči? Prvo sa Bugarima delimo mnogo više, budući da su slovenski jezik. Onda Rumuni. Da, a sa Rumunima nisam siguran da istočna i zapadna Srbija nemaju u dnevnoj cirkulaciji par hiljada reči, ne znam, zaista. Jedan vaš nevjerovatno lep primjer, bio je, zapravo dva primjera imaju vaša, koja su izuzetna, da ako bismo izbacili iz srpskog jezika sve nazive za odeću koju vi i ja u ovom trenutku imamo na sebi, vi i ja bismo ostali samo u gaćama. Svaki naš odevni predmet, osim gaća, je pozemljenica. Odnosno, ime svakog predmeta je pozemljenica. Je li to moguće? Pa jeste moguće, to su, ali to su, ajde da vam kažem, jeftini trikovi. To je šaljivo, to je zanimljivo. Ali to je istina. Ma i trpeza bi nam se ispraznila, mislim, kad bismo anulirali jela za koja mi mislimo. Odlazak na spavanje. Mnogo toga. Ali iz toga ne treba izvući zaključak da smo mi narod koji nije imao reči, nego da su, kao što se inače svim narodima na ovom svetu dešava, sa predmetima materijalne kulture dolazile i reči. Ponekad smo mi nalazili zamenu, ponekad smo preuzimali reč. E sad, ono što nije, mislim, trik, a i bolji je primjer od svega ovoga. Prvo su u kuće ušle one sprave za kuvanje, mislim, kad smo završili s ognjištima, one sprave za kuvanje. I, šporeti, šta? Pa, naravno, došli su šporeti. I vrlo brzo su ljudi smislili dobru reč za šporet, jeli štednjak štedi drva u odnosu na ognjište. Manje drva vam je potrebno. Ali nekako, kako bih vam rekao, to kilavo je išlo, nikako, lepa reč, naša reč, brate, narod govori to iskvareno. Nemački ima sto šparhert, šporet. Od šparati, štediti? Ma da, mislim, ovo štednjak je samo kalkirano zapravo. Ali prosto dobra reč. Onda su došli ove sprave za rashlađivanje hrane, frižideri. I za njih se odmah našla dobra reč, hladnjak. I čak onako i kao par, štednjak i hladnjak. I svako uputstvo za upotrebu je, mislim, na uputstvima za upotrebu se najduže držalo uputstvo za upotrebu štednjaka, uputstvo za upotrebu hladnjaka. Ali džaba ti to pišeš uputstvo za upotrebu kad ljudi ne čitaju uputstvo za upotrebu i ovo zovu šporet, ovo zovu frižider, a onu rupu na šporetu gde guraš tepsiju zovu rerna. I na kraju je došao onaj dodatak na frižiderima gde se hrana zamrzava. I šporet i redna, štednjak, ne? Frižider, hladnjak, ne? I onda ovo, zamrzivač. I što sad samo ovo zamrzivač uz sve ove strane reči? Ne možete da objasnite ničim tu kolektivnu akciju koja je dovela da se za to zapati domaća reč zamrzivač, a da se za frižider, šporet i rernu, dakle sve to u kuhinji blizu jedno drugog, glavni aparati, ne zapati. Zašto samo zamrzivač? Ja slutim da je tad već ono kao to došlo kad je bilo kad je engleski već bio glavni jezik i onda bi po tome bilo freezer, odnosno freezer
Pa moguće da se napravi distinkcija između frizera i frizera kao sprave i frizera kao kosača trave kod koga idete, ili kosačice trave, jeli, zavisi da li muško ili žensko, kod kojih idete da se ošišete. Šalim na stranu, šta je ljude sprečilo da to što je gore ili dole na frižideru nazovu frizer, nego se to baš tako prihvatilo, ne znano zašto, zamrzivač i šta ih je toliko odbijalo od štednjaka, hladnjaka i pećnice. Neobjašnjivo je to. Čime objašnjavate ono čime se bavila doktorka Ranka Kujić, da u srpskom jeziku imamo 4000 reči koje su istovetne ili veoma slične kao što su u keltskom, odnosno u velškom jeziku, obzirom da se Sloveni i Kelti nikako nisu mogli sresti na Balkanu. Kako to da mi imamo 15 reka koje, čija imena vode ili se potpuno mogu objasniti sa keltskim rečima ili otkud 4000 reči koje su nam istovetne? Dakle, moje duboko uverenje je da mi ipak ne znamo kako su se narodi i protonarodi i ono što je prethodilo protonarodima kretali i mešali. Kelti su sada u okeanu. Sve je u redu, ali vi ne znate puteve naroda. Ima onaj jedan naš Znači, ostavljate savremenik, rezervu. Savremenik koji objašnjava kako su Srbi otišli gore sa Severnog mora, pa napravili krug preko Britanskih ostrva, pa se vratili ovamo, pa objašnjava da su Etrurci zapravo Srbi, jer jetra, znači Etrurci su Srbi. Taj put postoji taj način dokazivanja. Ali, ja zaista, što god sam čitao, u jednom trenutku sve stvari nestaju, svi argumenti nestaju u tmini. I zaista neke stvari možete pratiti. Ali time se bavi uporedna gramatika praindoevropskih, indoevropskih jezika, uporedna gramatika pojedinih jezičkih grupa, pokazuje te neke stvari. Problem je što su pisani spomenici nestali. Da li su postojali ili su nestali, ne samo naši, nego svugde. Vi nemate dovoljno stvari za poređenje iz istih perioda. Niti su komunikacije bile kao što je danas, pa da možete da povezujete. Zaista ima mnogo rupa. Ja ne volim da pričam o tim mračnim vremenima, jer znam ljude, znate, koji su išli po karti sveta i gde god su videli da piše vel, to su protumačili kao veli, veliki, i rekli, evo ga, srpski jezik po celom svetu. Ne radi se to tako. Pamtim vas od pre četvrt veka, što sa Beogradske televizije, što iz ličnih susreta. U to doba ste imali riđu kosu, imali ste riđu bradu. Ličili ste, recimo, na Irca. Na Kelta, moglo bi se reći. Kada se zagrebe malo po vašoj porodičnoj istoriji, dođe se do toga da vaši preci vode poreklo iz plemena koje se zvalo Riđan. Riđani. Još gore. Znači, pleme vam se zvalo Riđani. Pleme u kome je bilo puno riđih ljudi. Vaš otac na jednom mestu kaže kako su i sa njegove i sa linije vaše majke u Cagićima je bilo riđih ljudi. U ukupnoj populaciji riđih ljudi ima negde između 1 i 2%. U području današnje Irske, Velsa, Škotske, taj broj ide na 12%. Imamo u vašoj porodičnoj lozi ili bar u plemenu iz koga potičete, iz Hercegovine, odnosno iz Crne Gore, imamo neupadljivo mnogo ljudi koji su riđi i to toliko, znači da je pleme ponelo to ime. Da li biste se usudili da iz ovoga što sam sada nabrojao izvedete isti zaključak ili istu pretpostavku? Ili, kad ste prvi put došli na istu ideju, da može postojati nešto što će vas i vašu porodičnu liniju povezati sa jednim narodom koji živi na sasvim drugom kraju Evrope? Čim sam prvi put kročio u Evropu, dakle, od
granice, tada je bila u Sloveniji, pa do Norveške i nazad, a posle i inače po Evropi, primetite neobičnu stvar da vas niko ne doživljava kao strance, nego vam se uvek prvo obrate na lokalnom jeziku. To mi se desilo i u Atini, da sam ja onako pomalo iz svojih predrasuda, jeli da su Grci mali i crni, pitao čoveka otkud mu ideja da ja mogu biti Grk. A on mi kaže, pa na Peloponezu su pravo takve za Evzone biraju. Naravno, u Španiji su mi to govorili imajući na umu Baske. Još jedino u Italiji nisam doživeo da mi neko to kaže u lice. A prvi put kad sam imao otprilike na trećoj godini studija, spuštam se pored pravnog fakulteta, ujutro 8 sati, ide stariji čovek meni u susret i samo zastade, kaže, izvinite, molim vas, ja stanem. On kaže, odakle ste vi? Ja onako malo zbunjujem, rekao, iz Beograda. A ne, niste vi iz Beograda, odakle su vaši? Ja kažem, jeli, iz Užičkog kraja. A, kaže, gleda nas, idete niz ulicu. Kaže, razmišljam, svetla kompleksija lica, riđa kosa, riđa brada, visok. Plave oči. Plave oči, kaže, vi ste pravi Arijevac. I meni to bude, još imam par rečenica, ode čovek. I ja posle dva dana na čas uporedne gramatike slovenskih jezika i uvek je taj naš profesor Radojice Vičić pravio onako neformaliju atmosferu, jer je materija prilično zahtevna i gusta, onako da traži da malo rastresete nekakvim. I ja mu pričam, Erko, moram da vam kažem, mislim, samo ovo, mimo ovih Srba, ima nas, reko, ovde na predavanjima i Arijevaca pravih, ispričam ja šta je. On poče čovjek da se meže, ali stvarno, kaže, u literaturi tako opisuju, mislim, Arijevce. I naravno da sam ja to pokatkad, kad neko pretera, jeli, koristio i kao argument, da bi mi se u zgradi akademije desilo 90 godina posle toga da se penjem u institut, pa ima onaj podest mali, pa međusprat gde je biblioteka, izlazi Kaluđer iz biblioteke i na tom podestu se mimoilazimo i on mi kaže dobar dan, pa onda, ja kažem, ja isto, dobar dan. On prođe da kaže, izvinite, molim vas, jeste li vi odavde? Ja onako pitam, mislite iz akademije da mu ne treba nešto? Ne, kaže, meštanin. Tek meni ta reč, meštanin. Znate, kad vam neko u Beogradu kaže, ste vi meštanin, onako zazvoni. A on se okrenu i kaže, znate, gledam vas kako silazite, tako, ta crvena kosa, ta crvena brada, na najstarijim ikonama su Svetog Savu s takvom kosom i bradom slikali i sad već dobijam drugu potvrdu, jeli, da nisam običan čovek. A onda se vrati dva koraka, kaže, a kako je vaše cenjeno ime? Ja kažem, Vlada, on i ja, kao knez Vladimir, koji je narod ruski hrišćanstvu priveo, izvinite, molim vas, morao sam da vam kažem, i ode čovek. I ja, naravno, dolazim u kancelariju i pričam, ljudi, Sveti Sava je Arijevac. Zašto? Objasnim im zašto. A zašto Arijevac? Tako su Arijevce opisivali u literaturi. Da, ne Arijevce ove nemačke, nego one stare. Dobro. Prave. Zato što ova anomalija od 10 do 12% plavokosih, plavokih a riđobradih i riđokosih se ne odnosi na Nemce. Ma, nisam ni mislio uopšte na Nemce, razume se, govorim o Arijevcima. Arijevcima oni. Vi u stvari uopšte niste Đukanović, je li tako? Zapravo jeste, ali vaše izvorno prezime je Đukanović. Da. Kao što je prezime Mila Đukanovića. Tako je. Moglo bi se reći čak i da ste iz istog kraja po poreklu. Grahovo, odakle su vaši
odakle su došli u drugoj polovini 18. veka je... Ne. Da, u prvoj polovini, to je negdje između 1720. i 40. su došli, ali ne sa Grahova. Riđani su ovamo negde iznad Nikšića. A ja sam od lokalnih nekih Crnogoraca, ali to je, znate, oni što znaju da povežu svakog sa svakim. Đukanović je takođe iz Nikšića, samo da znate. Ma zna, naravno. Što povezuje svakog sa svakim, pa su mi rekli, o, ti tvoji su sa Čeva došli ovamo u okolinu Nikšića, a tek tu kad me je krenuo, kako bih vam rekao, ponos Čevo, javno, Bože, ravno, u krvi do koljena, ono, osetite se. Šalu na stranu, u porodici zaista su stari pane i dva sina, Đukan i Novak, došli između 1720. i 40. tu užički kraj, tu se naselili, tu se porodica prilično razgranala do između dva svetska rata, a onda se prilično suzila. Nikakve priče nikada u porodici nije bilo o crnogorskom poreklu, jer zaista u to vreme to jeste bila Hercegovina. I do balkanskih ratova, to je priča mog pradede, išlo se u tu selo negde oko Nikšića, nisu to zapravo ni selo, nego se išlo u kuću. Jedne godine oni tamo na slavu, druge godine njihovi zaslanik ovde na slavu. Ali je ta praksa presta... I znate koje je to selo? Ne. Nije ni selo. Raspitivao sam se ja, naravno, po Nikšiću. Niko nije umeo baš da mi kaže precizno. Tu moram otići nekad pa provesti više malo vremena, ne bih li tačno utvrdio. Vaši su se ovde doselili u Vardu, je li tako? Ili preciznije rečeno na Vardu. Iz nekog razloga Vardani govore za sebe da su sa Varde. Ne kažu da su iz Varde, je li tako? To je 40 kilometara, čini mi se, od Valjeva. Opština je Kosjerić, sa one strane Povlena. To je otprilike, ako se ja dobro zapamtio, to gleda na Rogačicu i na onu veliku krivinu koja Drina pravi od Bajne Bašte prema Zvorniku. Ne, ima jedno brdo između Drine, tako da je to vazdušnom linijom blizu, ali putem, boga mi, 9 kilometara. O vazdušnom liniju ne znam da li ima kilometar do Drine, samo što se Drina ne vidi. Svega kilometar ima vazdušnom liniju do Drine. Da, vrlo blizu. U Rogačici vam je rođen otac, majka... Ne, oni su oboje rođeni na Vardi. Mislio sam na Vardu kada sam izgovorio Rogačicu. Da, naravno, oni su Vardani. Varda je nekad imala 400 i nešto stanovnika, danas ima polovinu svega tog broja. Varda je... 30. godine prošlog veka imala osmogodišnju osnovnu školu i žandarmerijsku stanicu i bila je administrativno središte, mislim, ono, najnižeg nivoa, bila je centralno mesto. Jer sudbina Varde odslikava to što se dešava sa tim finijim delovima Srbije, naseljenim, ne baš gorštacima, ali naseljenim nekim redkim i tradicionalnim ljudima, ta područja koja se prazne i koja nestaju, koja se brišu sa karata. 1971. i 2. je napravljen internat, zato što je dosta dece dolazilo peške sa veće daljine u tu školu, sa 40-ak kreveta, i onda se vrlo brzo ispostavilo da je to malo, pa je 1981. i 2. godine napravljen veći internat sa 120 kreveta. Da deca ne bi pešačila svaki dan kilometar, dva i tri, mislim u jednom pravcu, napravljen je taj veliki internat koji je bio pun. 10 zaposlenih koji su obsluživali tu decu. 90-ih godina, 95-te, četvrte, pete, možda i treće su tu počele da dolaze izbjeglice iz Bosne, tu su bile smeštene, onda je posle Luje i Bljeska zapravo internat poslužio za smeštaj tih ljudi. Oni su se uglavnom do 2000. godine
razišli. Ostalo je nekoliko porodica na Vardi, ali one su prosto prešle u kuće, kupile pačiće imanje i tako dalje. Osmogodišnja škola na Vardi pre recimo 10 godina imala kombinovan, internat ne radi odavno, imala kombinovana odeljenja po dvoje, troje prvaka, kombinovano odeljenje desetak njih od prvog do četvrtog razreda i po svemu sudeći da će se desiti da će zatvoriti tu školu, a onda minibusom prevoziti decu u Kusjerić. Jer je nepraktično držati osmogodišnju školu za dvadesetak đaka. Ali zanimljivo, poslednjih nekoliko godina se pojavilo nekoliko mladih porodica sa malom decom, te to izgleda malo živnulo, ali, znate, desetak dece može da bude, ali ne mora da znači ništa. Varda je planinski kraj, to je nadmorska visina nekde oko 800-900 metara. Da, 900 metara. Tim ljudima nije lako da odu do škole, odnosno njihovoj deci nije lako da odu do škole. Nekad su išli, nisu pravili pitanje. Sam ja dobro zapamtio, vaš otac je išao u školu u Vardu i u Valjevo, a posle toga u Užicu. Da, on je, mislim, prva dva razreda gimnazije završio u Valjevu, a preostala dva u Užicu, a posle toga je otišao na Vojnu akademiju. Bilo mi je iznenađenje kad sam na sajtu foto i audio arhiva Simić pronašao vaše snimke na kojima imate 3,5 godine i Vlado Đukanović sa 3,5 godine peva pesmu Pioniri maleni, mi smo vojska prava. Sledeće godine Vlado Đukanović peva sa Sutjeske hladne vode, ako sam dobro zapamtio, tako nekako ide. Imali ste, imate još uvek srećom, oca koji je skoro 90-godišnjak, mislim da ima 89 godina, koji je u vašoj dobi od 3,5 godine snimao vas magnetofonom i napravio seriju magnetofonskih zapisa sa vaših rođendana. On je bio 63. godine, odnosno 62. na 63. u sastavu United Nations Emergency Forces na Sinaju, neka od prethodnih inkarnacija, jeli, pomiritelja, i onda je sa tog Sinaja doneo portabl pisaću mašinu Olimpija sa našim slovima, latiničnim, i magnetofon, kako sam ja to zvao, jeli, kada sam imao 3 godine, magnetofon trakaš četvorokanalni. Eto, 63. godine je magnetofon Philipsov trakaš stvarno bio čudo, mislim, u Beogradu sa urednim mikrofončićem. I pre, mislim, godinu dana sam ga puštao, sve radi kako je i radilo te 1963. godine. Posle 60 godina? Poslednjih 30 godina ne radi. Stoji spakovan, ali ne koristimo ga, naravno. Ali da, radi potpuno funkcionalan, radi mikrofon, radi snimanje, radi reprodukcija. Kad pritiskate one bakelitne tastere, setite se tih starih vremena kad je to bilo kvalitetno i pružilo otpor kakav treba da bude, ali strano na to. I on je zaista doneo taj magnetofon i počeo magnetofon i prvo što je snimljeno na tom magnetofonu je moja dobrodošlica njemu. Mislim da je to Dragan Simić i stavio ovu radiodramu koja izgleda ovako. Zdravo, dragi, tantice, dobro nam došao. I on je zaista periodično, na pola godine, sistematski snimao mene, ajde nešto odrecituj, ajde nešto prepričaj, ajde nešto ispričaj, ajde ispričaj šta si radio juče. I ja tako imam od 63. do neke 70. godine ličnu arhivu kako sam se u određenom smislu razvijao. Pa došli nam kumovi, naše dve kumice, pa onda snima i njih, pa snima i mene. Tako da proslava 22. decembra, mislim proslava kućna, jeli, pa onda prisloni 29. novembra 68. ili 22. decembra, nemam pojma, mikrofon
uz televizor crno-beli, pa onda snima neku muziku sa tog televizora i tako. Sve u svemu, ja te neke 90. koje godine na radiju i pitam Tonca da li postoji mogućnost da mi prebace to sa traka na kasete koje su u tom trenutku aktuelne. Ma on kaže, nije problem, donesi, prebacit ću ti to. I ja dolazim na snimanje emisije, tu stoji meni nepoznat čovjek, novinar drugog programa, kaže, ja sam taj i taj, ja sam se, kaže, zatekao ovde kada je Dejan ovo vama presnimavao, pa sam, kaže, uzeo slobodu da preslušam to, pa ovo je fenomenalno, da li bih ja mogao od toga da napravim radiodramu? Ko pogledaj, tako ima tu i što zanimljivo. I napravi čovjek polusatnu radiodramu od tih materijala. E sad, zaista je zanimljivo kad vi preslušavate šta sam ja recitovao i pevao. To su uglavnom bile to što su nas, mislim, u školi učili. I onda i on malo probrao, što bi rekli, tendenciozno izbacio neke stvari koje nisu, ali mi nazvao to uloga bivšeg režima u vaspitanju Vlade Đukanovića. I onda zaista montirao jedan moj tekst, sada već kao zrelog čoveka koji je tako malo u opreci sa svim tim prethodnim. Odnosno, nije u opreci, nego u jakom kontrastu, onako. I pritom to izvanrednom muzikom podvukao. Tako da je zaista uspeo da napravi vrlo onako simpatično, moram priznati, od većina ljudi koji su to slušali, prva reakcija je bila je tu sam zaplakao ili zaplakala. Tako ga je napravio. Ja sam to slušao i ko je zainteresovan može da pogleda to na Fotoaudio arhivu Simić. To tamo može da se skine i da se čuje. Nisam primetio da je išta u opreci, samo sam registrovao da je datum teksta koji je objavljen 25. maj 1992. godine. Da, da, nije u smislu, ne govorim ja ništa oprečno ovome, nego je jak kontrast između tog detinjeg glasa od 9 godina i teme o kojoj ja govorim sa 32-3 godine. Aha, govorite o predavanjima Staksa Kolarca. Jeste. Meni je bilo neobično to što je vaš otac 63. četvrte godine imao osjećaj za tu istorijsku perspektivu da vas snima iz godine u godinu. To govori o nekoj vrsti, čini mi se, koncepta koji je i umetnički. To što vi tamo recitujete pesme o Titu, to je nekako normalno. Potičete iz porodice koja je bila partizanska. Da, i otac je bio oficijer. U centru Varde se nalazi spomenik jednog Đukanovića. Ja ne znam da li vam je kakav rod, ali... Jeste, naravno, Jordan. A otac vam je bio gardijski oficir, je li tako, penzionisan u činu pukovnika. I mene iznenađuje ta rečenica koju vam kaže svake godine odlazi u Vardu na više od pola godine da produži sebi život. Ne. Zapravo je njegov otac je streljan 1943. u Norveškoj i zapravo do 79. 80. godine on i nije znao gde je streljan, ni gde je bio eksportovan kada je poslat odavde. Njega je to što majka nije mogla da izdržava, sestra mu se relativno rano udala. On je zapravo imao izbor vojska, policija i sveštenstvo, jeli. I on je otišao u vojsku iz gimnazije. A inače, njegov senzibilitet i ono što je on želeo, to je bila književnost. On je u stvari hteo da studira književnost, ali budući da nije imao te elementarne uslove, zato je otišao u vojsku i on je vrlo veliku biblioteku, ja sam odrastao uz ogroman broj knjiga, vrlo veliku biblioteku
imao. I da, dobro ste to shvatili, jeste, to je bio njegov koncept, to nije bilo slučajno to što je snimao, dakle, ne samo mene, nego i svi drugi ljude. Pravio je dokument o vremenu. Što je odlučio da promeni naglasak prezimena porodičnog? Je vam to nekada rekao? Ne, on je to čuo od mene, ali da, smejao se, jer jeste, on je to uradio. Ne, nije on to uradio namerno. Kada je došao ovde u Beograd, tada još nije postojao Milo Đukanović. Te su ljudi akcentovali prezime kao što bi ga prirodno akcentovali, govorili Đukanović, Đukanović. A samo oni koji su znali za Crnogorsko su govorili Đukanović. Međutim, on je čovjek počeo da govori Đukanović i to je ostalo tako, dakle, zbog ljudi okolo koji su ga tako zvali. Otac vam je imao više od 75 godina kad je objavio svoju prvu knjigu i do sada ih je nakupio tri. Ako sam ja dobro zapamtio, sve tri knjige su zapravo spadaju u zavičajnu literaturu, je li tako? Ima i dva rukopisa. Govorim onome što je objavio, je li tako? Kažem, imaju i dva, postoje i dva rukopisa koje ne da da se objave za njegovog života. Pretpostavljam da govore o njegovom iskustvu u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, je li tako? Da. Vaš odlazak na studije književnosti, jer to zapravo pokušaj da ostvarite ambiciju koju vam je otac sugerisao i ono što je on nije uradio u svom životu, to guranje u svet literature, u svet pismenosti, koje čini mi se pomalo neuobičajen. Ne. Nikakve veze. Sami ste izabrali ili ste pogureni? Jedina stvar koju mi je rekao kada je bilo priče oko fakulteta, samo nema elektrotehnički, ti nemaš za to radne navike. To je bilo sve što mi je oko fakulteta sugerisao. Ne, za srpski jezik je kriv jedan porodični prijatelj koji je bio zaluđenik i uspeo mene u srednjoj školi razgovarajući sa mnom ko sa odraslim čovekom da skrene na taj put. Dakle, nikakve veze sa njegovim interesovanjima. I drugo, ja sam književnost od uvek doživljavao kao, isključivo kao konzument. Počeo sam da čitam rano i čitam kontinuirano, evo već 50 i više godina. Mene negde malkice teoretisanje o književnosti nervira. Dakle, ja sam upisao srpski jezik i književnost, odnosno srpsko-hrvatski jezik i jugoslovensku književnost, kako se to tad zvalo, ne znajući da postoji grupa za srpski jezik s minimalno književnosti. Da sam znao, nju bih upisao. Vaše prvo zaposlenje posle završetka fakulteta bilo je na Institutu za srpski jezik, Srpske akademije nauka i umetnosti, je li tako? Počeli ste da radite na rečniku. Ja sam tamo našao ime jednog drugog Đukanovića, profesora, doktora Petra. Petra Đukanovića ili Đukanovića, ali to neki rodili? Pokojni Petar Đukanović, kolega, on je s one strane Drine iz okoline Zvornika, ali ne, nije ista porodica. Ima u Bosni Đukanović, ima čak u Slavoniji. 15 godina ste ostali na Institutu za srpski jezik i 15 godina ste radili na rečniku. Mislim, s punim pravom se može reći da ste leksikograf, jer ste značajan deo svog životnog veka proveli radeći taj posao. Ma, to je, dakle, jedan element. Radio sam ja još neke druge rečnike, neke druge leksikografske poslove, te se otuda smatram leksikografom, ne samo zato što sam radio u institutu i na tom velikom projektu, ali da, to je izuzetno zanimljivo lingvističko iskustvo, da tako kažem. Ima ljudi koji to doživljavaju kao zanat, ima ljudi koji to rade levom rukom, ali ako pravilno shvatite taj posao, naučite
nešto što nigde drugde u životu ne možete naučiti. Dobijete taj jedan pogled na jezik u rasponu od 200 godina i u svim socijalnim slojevima, miljejima i dimenzijama. I ja imam veliki problem sa ljudima koji se bave normom, koji uvek imaju strogo fokusiranu pažnju na jedan segment problema i na ovaj trenutak. Jer sam na rečniku video kako su se stvari 180 godina, mislim, tolika je građa, je li, 180 godina menjale. Vidite prosto kad listiće, kad imate 300 listića za istu reč, vi vidite kako meandriraju značenja, kako nastaju, ne uvek, naravno, nemate za sve dovoljan broj primjera, ali vidite kako se vezuju za periode, sve ono što ne možete da vidite kada se teorijski bavite jezikom. Ovo je tako jedno vredno zaranjanje u život jezika, kakvo mislim, leksikografski posao, kakvo nikakav teorijski rad. I tačno vidite ljude koji jezik znaju samo iz teorije i veoma se razlikuju od ljudi koji su, recimo, radili 10 ili 15 godina lekturu. Potpuno se razlikuju pogledi na svet. Ima tu sad, naravno, i finesa, ali neko ko se bavi živim jezikom i ko vidi kako jezik pulsira, vidi svakog dana jer treba da ispravlja neke stvari kojih nema ni u kakvom priručniku. I neko kojem se pojavi teorijski pa pročita na 3 mjeseca ovako, na 1 mjesto ovako i onda odluči ovo je pravilno. Bez ovakvih uvida u jezik. I iz tog zanimljivog sveta koji ste očigledno oduševljeni, vi 2003. godine odlazite, ako nije indiskretno, što te godine formirate samostalnu firmu Leksikon jezički inženjering i počinjete da... bili ste udomljeni. To je san valjda svih srpskih intelektualaca da se bave nečim što vole i da zato primaju platu. Vi odlazite u potpunu neizvesnost da budete samostalni preduzetnik i da zavisite od toga što ćete sami negde na tržištu prodati ili... Što bi rekli, pa kad volim izazove. Ali šalo na stranu, da. Nemam sad ovde prsten da ga zavrtim pa da kažem javilo mi se. Ali jeste, to je bio poslednji trenutak, javilo mi se nešto ranije na koji će stranu ta akademska priča otići i nisam se više video u tome, a ukazala mi se prilika da počnem da radim nešto sasvim drugačije u vezi sa jezikom i baš onako nisam imao ni dilemu, niti nekakav osjećaj da ostavljam sad nekakvu svoju struku, jer imam u stvari retku sreću da ceo život radim nešto oko jezika što volim i da tamo negde gde to preti da se pretvori u čamotinju i svakodnevno kljucanje pola kvadratnog metra zrnevlja, nađem sebi ventile koji me opet vrate u ono što je u pričama o jeziku lepo. Tako da se ozbiljno, sada ovo mrtav ozbiljen govorim, smatram to velikom srećom u životu što sam, dakle, od početka, Bože zdravlja i do kraja, mogao da radim ono što sam onako, ali baš iskreno voleo. Dakle, niko nije trebao da me, niko nije trebalo da me motiviše, niko me nije u to gurao, doslovno sam to sam izabrao i doslovno sam to iz sebe voleo, ne iz potrebe da budem pametniji od drugih ili da znam nešto više od drugih. Prosto mi se posrećilo da plivam u toj vodi koja mi je bila prijatna. Jel se moglo živjeti prethodnih 20 godina od samostalnog bavljenja lingvistikom? Pa evo, preživjeli smo.
Šta znam, možda vas je supruga, izdržavala. Tačno, postoji taj mogućnost. Ne, ne, može se živeti. Naravno, to se plaća vremenom, ali... Stresom. Ne, Boga mi, to je jedna od stvari koje sam uspeo da smanjim na minimum. Dakle, uspeo sam da prevarim sebe, da se na stresnim mestima ne stresiram, nego da to nekako vidim kao običnu stvar u životu i to je jedno od većih životnih dostignuća. Ne bi to ljudi često pominjali u svoja dostignuća, ovo je moje lično shvatanje onoga što zaista mislim da sam uspeo da to, da me ne nervira ni svaka sitnica, ni krupnice. Da sam prosto shvatio neke stvari u životu koje mi omogućavaju da ne brojim do 10. Lado, sačekam... Jel tačno da ste morali slušati primedbu ljudi koji znate ili pitanje svojih prijatelja šta vam je trebalo da dvojici svojih sinova date hrvatska imena, mada ni vi ni vaša supruga nemate nikakve veze sa Hrvatima? Njeni su poznati srpski etnolozi, vaši su sa Varde, upravo malo pre rekao smo. Dakle, Ivo je dobio ime zahvaljujući tome što sam ja, ne znam, kad sam imao 15 godina, utripovao da će mi se sin zvati Ivo jer je lepo i kratko ime. Jel ono beše da se pradeda tako zvao? Ne. Mislim, bilo je Ivana među Đukanovićima, ali ne direktno, u direktnoj liniji. I ne, to je prosto moj klinački trip da će mi se dete, mislim sin, jeli, zvati Ivo. I to ne, niti umem da objasnim, niti znam. Ne, na nesreću rodio se 92. Mislim, taman, već ono, rat sa Hrvatima, šljašti, mislim, ono, to jest, rat u Hrvatskoj, šljašti, sve u 16. I ja dajem detetu ime, mislim, kako smo želeli, žena nije imala problem s tim. I zaista, od čak najbližih ljudi koji mi objašnjavaju da je to hrvatsko ime, ali kako ti se zove brat? Pa Ivan. Pa jesi mu se ikad obratila sa Ivane? Pa nisam ga zove Ivo. Pa kako onda, mislim, kako hrvatsko ime? Pa da li ne daju se hipokoristična imena? Pa kako se ja zovem? Vlado. Pa je li to hipokoristično ime? Pa da li nije u redu u ovom trenutku? A drugo, Matija također nije ime nešto, kako bih vam rekao, nacionalno. Jedino što se dešava to je da ljudi idu i menjaju, pa govore Mateja. Pa onda mora i on siroma da ispravlja i stalno da objašnjava da je Matija. Ivo, svaki put kad ga pitaju kako se zovete, ono službeno, on kaže Ivo Đukanović, oni napišu Ivan Đukanović, onda on mora viče Ivo da deli, mislim, to ime od 3 slova na 2 sloga, da ne bi ljudi pisali Ivan, jer je to po autoantizmu, mada se i meni ceo život dešava kako se zovete Vlado Đukanović, oni pišu Vladan, Vladimir, Vladislav, kako ko neko ime ima u glavi. Nekoliko meseci pre nego što se Ivo rodio, imali ste prvu saradnju sa Radio Beogradom u onoj emisiji koja se zvala Nevidljivi ljudi, čini mi se. Da, 25. maja 1992. vam je objavljen jedan tekst. I ta saradnja nije prestala sve ovo vreme. Vi ste sve vreme objavljivali, pored toga što ste radili u SANU, pored toga što ste radili u svojoj firmi, ste sve vreme sarađivali sa njima, objavljivali se povremeno sa svojim tekstovima u tuđim emisijama. Dok niste dobili svoju emisiju, je li tako, na Radio Beogradu? Da, nasledio u stvari emisiju... Put u reči. Nasledio emisiju Put u reči, jer kolega koji je to radio previše nije mogao to da radi. Da, ja sam zaista i u svojoj generaciji čak jedini, mislim, shvatio koliko... Kolika je snaga medija
i da ako objavite knjigu tiražu od 200 primeraka koja dođe u ruke 20 ljudi, nema velike vajde. To je ono što se dešava vašim kolegama. A da zapravo mnogo više možete da utičete ako ljudima o jeziku govorite, i to je sad opet druga linija podele, ja mislim na zabavan način. Doći mi je bilo kolega, uglavnom starijih, koji su se trudili da u tim javnim nastupima ostave utisak suverenog poznavanja materije, da se ništa ne dovodi u pitanje, tako je kako njihov autoritet kaže, da kad ima nešto sumnjivo, oni to preskoče, tako da sve ostane onako izloženo autoritativno, sa znanjem i tako treba da bude. E, onaj neki đavo u meni se stalno budio protiv toga, bolje da razmišljaš o jeziku i da naučiš da se snalaziš u pitanjima koja stalno izviru, nego da naučiš 200 tako treba i tako ne treba, jer kod 201. nećeš da umeti da primeniš ni jedno od tih 200 treba, ne treba. A obaška što jako mali ljudi zna, jako mali broj ljudi zna tih 200 tako treba, tako ne treba. Obično ljudi znaju po 5, 6 i 10 tako treba i ne treba, pa idu već, to im je dovoljno da idu i da maltretiraju ljude oko sebe i da ispravljaju i da se podsmevaju i da viču nepismenije i ne znam tako dalje. Ja sam uvek osjećao da to treba da bude zanimljivo, dakle, nečim malo ljude zainteresuješ i nekom pričom okolo, onda im kažeš neko, i to su vrlo rano i kolege i slušaoci primetili, kaže, i vi onda na kraju nikada ne date odgovor kako treba, kako ne treba. Rekao, super, shvatili ste i ne treba da vam dam odgovor. Treba da razmišljate o tome. Iako pogrešite, mislim, poenta je da razmišljate. Ako vas zanima, vi ćete uzeti jezički priručnik pa ćete pogledati. Pa ne ide to tako da ja jednom nedeljno na radiju kažem nešto i vi onda slušate jednom nedeljno tih mojih 5, 6, 7 minuta i onda ste eto bogatiji za jedno treba ili ne treba. Ne, za to postoje priručnici. A moje je prosto da ne čak ni da, kako rekao, usvajate ono što vam govorim. Previše puta mi se desilo, pošto sam ja držao javna predavanja i naravno gostovanja po televizijama i na radiostanicama, da mi prilaze ljudi posle ne znam koliko vremena. Skoro mi se desilo žena koja mi je rekla nekim predavanjima na Kolarcu koje sam držao, ona je dolazila, mislim, koleginica iz struke, mlađa od mene, 10-15 godina. Ja ne mogu da vam opišem koliko ste vi mene nervirali i vi i vaši stavovi. I ja se smijem onako, reku, izvinite, molim vas, nije mi bio cilj da vas nerviram. A ona kaže, ne, ovo vam kažem zato što ne mogu da vam opišem koliko ste sve bili u pravu i što sam starija, sad tek shvatam da ste bili u pravu. Naravno, radi se o nekim baš stručnim detaljima, nego mi je bilo simpatično. Dakle, to bih ja voleo da ljudi rade, iako im se ne sviđa što govorim, iako misle da grešim, ma samo da razmisle da li baš toliko grešim. I već je dosta. To je aktiviranje. A da se ja pojavim sa ovom belom, jeli, bradom, i mogao bih da pustim i kosu, pa da bude onako, se rekaš, i da docirate. Tako treba, tako ne treba. Ne, prosto, ja nisam taj tip čoveka. Jel ne grešim, vi, profesor Klein, ste, čini mi se, najeksponiraniji lingvisti u domaćim medijima. Najprisutniji, radite najviše na popularizaciji jezika. Ne bih ja to tako... Ima li neko drugi, osim vas dvojice, da je... Ne bih ja to tako poredio. Prvo, profesor Klein je profesor univerziteta. Drugo, on je, mislim, stanje generacije. Govorimo o prisutnosti u medijima. Ne. I o uticaju koji imate na... Vidite ovako, on je napisao tih više knjiga, dakle, ali rečnik jezičkih nedoumica je zapravo prava stvar koja se pojavila tamo, mislim, prvo izdanje da je bilo ili 78. Da, Biggs. Da. Je to izdao, napravio stvar koja je bila 30 godina ispred njegovog vremena u tom trenutku. Da, ali vi ste... Video šta nedostaje. A ja sam ga, naravno, već tada čitao, mislim,
njegove... Niste ni slutili da ćete tom istom Bigzu vi objaviti dve knjige, on samo jednu? Ne, on mi je bio u tom smislu reper, jer je on izuzetan kozer. On izuzetno lako i zanimljivo piše o jeziku i da, zaista mogu da kažem da je on u tom smislu veoma mnogo uticao na mene, da... Mislim, baš smo različiti, velika je razlika u godinama između nas, 30 godina, ali da mi je on dao energije koja mi je bila potrebna da ja prelomi i da kažem, ma ne, bolje o jeziku govoriti i pisati ovako. S tim što sam ja posle došao, kada sam ja stasao, već je bilo medijsko vreme radija i televizije malo slobodnije nego u vreme kada je on, tako da je on mnogo više napisao, a ja sam mnogo više na radiju i na televiziji govorio, snimio par ovih nekoliko televizijskih serija. Pet televizijskih serija, je li tako? Da. Od toga četiri za RTS. Stvari... Jedna za... TV Politiku. Da, TV Politiku. I, ako sam dobro razumeo, postoji jedna TV serija koja nije realizovana. Jeste, emitovano je 10 epizoda prošle godine za, kako se zove, da li školski, da li obrazovni program RTS-a, ali je nekako u svom ovom, u svojoj ovoj pometnji oko COVID-a prošla potpuno nezapaženo. Autor ste nekoliko knjiga. Sa suprugom ste napravili... Da, to su... Rečnik slovenačko-srpski, je li tako? Da, srpsko-slovenački, slovenačko-srpski. I slovenačko-srpski sa izgovorom, je li tako? Onda ste, napravili ste onu finu knjigu srpski za ljude sa engleskog govornog područja. Dobro, to je više po mustri koja postoji, mislim. To nije, kako reko, originalno autorsko delo. To jesu simpatične knjižice i veoma se dobro prodaju. To je vrlo zanimljivo. Dakle, takozvani rečeničnici. Rečenicu na jednom i rečenicu na drugom. Obzirom da ste Bigzov autor gramatike i radne svetske, zanima me samo šta sa te pozicije mislite o ovom projektu besplatnih udžbenika profesora Kavčića? Kad dođu nestrećna vremena i kad se pobrkaju svi lončići i kada shvatite da je ono što se desilo 2015. i 16. godine, došla nemačka izdavačka kuća i otela tržište udžbenika u Srbiji, zapravo monopolizovala. A da ste pre toga imali državnog izdavača koji je decenijama izdavao udžbenike. Kad shvatite da se to desilo, ali onako uz žestoke diplomatske i političke pritiske, shvatite iza toga zapravo kvarna priča o novcu, onda ne može čovek da ne oseti taj poriv i da kaže, ma neka je nek, jeli, besplatne udžbenici su bolja varijanta, zaista cedite ljude sa novcem, otimajući im novac svake godine za nove verzije udžbenika. Ali, suštinski problem je da je Zavod za udžbenike bio učmao u izdavanju istog udžbenika 30 godina. Kao da se za 30 godina ništa ne promeni. Takođe su postojali večni autori udžbenika u Zavodu za udžbenike. Dakle, zakucani na po 20 i 30 godina i nepomerivi. Možete napraviti 300 puta bolji udžbenik, taj autor je nepomeriv. To su bili ozbiljni problemi Zavoda za udžbenike. To je druga krajnost, je li tako? Tako je. Ne, govorim, dakle,
neke od problema, ne znam ja sve probleme Zavoda za udžbenike, sa čega je to bilo, nego govorim samo tako neke stvari se ljudima čini da treba imati jedan udžbenik. Ne, nije loše imati nekoliko udžbenika u kojima različiti autori objašnjavaju na različite načine istu stvar. Ali ono što je mnogo bitnije i od besplatnih udžbenika, to je što Ministarstvo prosvete tera neke ljude da svake godine promene po nešto u programu da bi se birali novi udžbenici koji se onda tetriraju kao novi udžbenici. A kada pogledate šta je promenjeno u tim nastavnim planovima i programima, to planiram ako budem imao vremena u najskorije vreme, da uzmem planove i programe iz srpskog jezika u poslednjih 20 godina i da napravim spisak šta se menja. Znači, to je sramotno, ne menja se ništa. Menjaju se formulacije, dodaju se jedna, dve, tri ili četiri temice, o, novi plan i program, način. Da bi sprečili ljude da deca nasleđuju udžbenike, je li to razlog? Da bi morali da, da bi ponovo prodali iste udžbenike. Da bi morali da kupe. Pa da. Mi govorimo o srpskom jeziku. Ne znam kakve su u drugim, za druge predmete promene u nastavnim planovima i programima. Ovo, dakle, ostanete bez teksta kad vidite koliko su to minorne stvari. Ali može biti da u nekim predmetima ima i većih promjena, ali se onda tu priča svodi na to. Pa kad već uzimamo njihovih pet udžbenika, da uzmemo ceo komplet. Iako to naravno nije obavezno. Jeste zadovoljni plasmanom svoje gramatike? Ne, to, pa znate da su pre tri godine napravili onu kampanju iz Skleta oko onog stiha. Ne mislim da je to bitno. Ne, bitno veoma. Bitno veoma. Vi ste to pripisali Kletu? Ne pripisao. Kampanju su napravili iz Kleta? Naravno. U roku od 7 dana sam sve saznao i sve kockice su se sklopile. Neću to priznati, naravno, nikad. Ali da. I kampanja je počela 2 dana nego što je pre nego što je počeo odabir knjiga za naredne 3 školske godine. Završena je, dakle, ponedeljak, utorak, sreda, u četvrtak je bio odabir, tog dana je završena kampanja, sljedećih 7 dana su škole ili 15 dana škole birale udžbenike, pitajte koji od nastavnika smeo da izabere tabloid udžbenik koji je izašao doslovno u svakom, na naslovnoj strani svakog tabloida. Prosto, elegantno rešeno. O tome kako je to perfidnije rađeno prethodnih par godina, takođe, to su, dakle, moji skromni uvidi, ono što sam čuo između ostalog da se radi. Ako sam ja to čuo i video, mogu da zamislim tamo gde su te pare mnogo ozbiljnije i gde to od, ide i kako ide. Od jednog člana? Tako da, ne, efekti, mislim, i izdavač je vrlo brzo shvatio da neće moći da prodaje te udžbenike kad dobijete takvu... I šta je sada sa tim udžbenikom? Ništa. Ministar koji je rekao da će zabraniti, iako je mjesec dana pre toga odobrio udžbenike, u ponedeljak je govorio, utorak je govorio, u sredu je govorio, zabranit ćemo taj udžbenik, to je nedopustivo. U petak se pojavio u emisiji, rekao na televiziji, na prvom programu RTS-a, ma dobro, pa to naravno svi rade u nastavi, ali to ne može u ne može u udžbenik, odnosno u gramatiku. Ajde, podsjetimo. Samo ovo vam kažem. I ništa. Nije povukao potpis udžbenika. Jeste ili nije? Nije. Mm. Dakle, ti udžbenici... Samo da podsjetimo o čemu se radi. Vi ste pokušali da modernizujete u skladu sa ovime što sve vreme govorite, da učinite prijemčljivim deci sadržaje. Koristili ste stihove od 3 popularna muzičara, od Bore Čorbe, od Bajage. Vidite, ovako, problem je u tome što je to zapravo izvučen donji desni ćošak stranice iz radne sveske. A ne iz udžbenika gramatike? Ne. Priča je ova. I udžbenik i gramatika i radna sveska čine jedan udžbenik. Onda iz radne sveske, gde su vežbanja,
Izvučite da taj jedan stih lepi grome moj. I ovako skenirate samo njega i zaokružite i pustite na društvene mreže i povuci prekidač nastane. A levo i desno se nalaze Bajaga i Riblje čarme. Da. Ali pogledate dve stranice i vidite da to ovo lidski. Taj zadatak ima dva dela. U prvom delu četiri pesme iz onoga što se inače tradicionalno uči po školama, jeli, sa vokativima. Podvučeno crtom. Jasno odvojeno ovo što bi bili kao, da kažem, novi sadržaj bliži mladom čitaocu. Pa onda navedena četiri stiha. Nisu baš ni Čorba, ni Ceca najmlađi autor. Znači, neki stihovi koji su generalno poznati. I na 130 strana gramatike i 120 strana, ukupno 270 strana priručnika, vi od svega nađete to. Niti piše Svetlana Ražnatović, niti piše bilo šta, mislim, jer je dovoljno poznato, ne morate pisati. A ideja je bila da, znate, udžbenici se odavno već ovde kod nas ti novi pišu da se zadovolji potreba pripreme za takmičenja, a ne da budu nešto što će decu zainteresovati da razmišljaju jeziku i vode računa o jeziku. Ograničava si nastavni plan i program. Mislim, to vas ograničava da u pisanju. Jer ako krenete na stranu, oni vam ne priznaju udžbenik jer nije usklađen sa ovim. Ali to je bilo dovoljno, dakle, moja ideja je bila, dobro, iako za ovi četvorke i petice, daj ovi neki što za dvojku i trojku uče, da makar nešto vide što im je poznato u tom. Ja sam imao ideju da to bude inače mnogo prošaranije, ali to izdavač nikako nije hteo da pristane. Da je mnogo više primjera koji će na tom uzrastu deca prepoznati. A onda ih dalje pecate na neke druge stvari, pa im nešto i objasnite ovako ili onako, kao što se inače nastavnici po školama bore da im privuku ono malo preostale pažnje, dajući im sve moguće primere koje im mogu biti bliski, gledajući serije koje oni gledaju, da izvuku iz toga nešto što može da ih zainteresuje za jezik. Dakle, to je poenta, a ne da li je, mislim, stih lepi moj, lepi grome moj, pa ga vi vezujete za Cecu Ražnatovića, Ceca Ražnatovića, žena onog zločinca Arkana. Znači, vi direktno, mislim, ja direktno i moje dve koleginice koje su bile koautorke toga, sečemo koren srpske kulture. Dajte, ljudi, opustite se. Jedan bivši član srpske vlade, neću reći koje vlade, ali čovjek je bio ministar, rekao mi je da je za svog mandata saznao sledeću stvar. 50.000 evra košta da o vama pišu pozitivno. Znači, to je ponuda koja stiže iz redakcije, medija, štampanog medija koja kaže to vas toliko košta. To je, znači, nezvaničnim kanalom preneto. Mi možemo zaključiti da bi tu cenu, možda nešto nižu, moglo imati i to da o vama neko piše negativno. Samo treba da izaberete ko je žrtva. Znači, šta hoću da kažem? Ovo je vrlo jednostavno. Ako imate neprijatelja, imate novca ili ako imate konkurenta, protivnika, potrebno je da mediju koji je već spreman da proda svoje pisanje u pozitivno, date novac da bi pisao negativno. Znači, vi ne isključujete mogućnost da ste mogli biti žrtva ovakve jedne manipulacije ili zloupotrebe medija. Da, samo što ne mislim da se radilo o parama i moram reći... Ako nije o parama, onda se o čemu radilo? O moći? Ne, o gluposti? Ne, u ovim parama u kojima ste rekli... O manjim sumama. Da, o manjim sumama. Ovo je prosto bilo ideološko pitanje. Ne, tu je zanimljiva sljedeća stvar. Znate, onako, zapanji se čovjek kad osvane jednog jutra u
tabloidima, mislim, na naslovnim stranama oko potpuno besmislene stvari. Ali zvali su iz svih tabloida, mislim, ovih relevantnih, šta je bilo tad, Informer, Kurir, Blitz, nemam pojma šta još ima. Dakle, svi ti novinari su postavljali uredna pitanja kakva treba da se postave na tako jednu kritičnu situaciju u kojoj. I svi su napisali vrlo uljudne tekstove. Dakle, od ovih glavnih, to što sam ja video, svi su napisali vrlo uljudne tekstove u kojima nije bilo ni optuživanja, ni... nego onako informativne tekstove gde nije bilo pljuvanja nikakvog. Ali se informacija propagirala? Ona se propagirala, ali su nalazili sagovornike koji su govorili... Vrlo onako, bio sam iznenađen. Sagovornike koji su rekli, pa mi to stalno radimo u nastavi, ne vidim u tome problem. Ne, uopšte nije bilo linč u tabloidima. To mi je bilo zanimljivo. Već? Apropo... U redu, u redu. Znači da nije mogla biti medijska kampanja koja je naručena. To hoću da vam kažem. Niste bili predmet ličnih diskvalifikacija? Ne. Ad hominama? Ne, ne, ne. Ne mogu da grešim dušu. Mislim po društvenim mrežama, ali u redu je to... Cilj je znači obavljen. Da. U roku od ponedeljak, utorak, sreda, u četvrtak je gungula prestala. I ništa. Ono, završeno. Svakog petka u 9 sati kreće emisija koja se zove Put u reči. U toj emisiji zanimljiv je početak, bar je meni zanimljiv. Ne propuštate priliku da naglasite koliko već ima nedelja, odnosno petkova, otkako smo na putu pridruživanja za Evropsku uniju i sad ide ono što je zanimljivo. I otkako je jedan ministar u srpskoj vladi rekao da je pravopis glupost. Da. Juče, negde oko 9.5, 9.10, rekli ste da je 470 nedelja kako putujemo u Evropsku uniju, a da je 455, ako sam dobro zapamtio, nedelja otkako je ministar izgovorio tu neverovatnu rečenicu. Znam da imate još iskustava sa... Da, da. Sa ministrima još dva ili tri, a naročito jedno lepo iskustvo imate sa predsednikom Republike ondašnjim, ali pokušajte da mi kažete i da otkrijete našim gledalcima, ja nisam uspeo da dešifrujem da li je reč o gospodinu Vuksanoviću kao ministru ili reč o njegovoj naslednici, gospođi iz DSS-a sa Filološkog fakulteta. Ne, kasnije, iz 2000... Pa to prevedite u nedelje 14. iz SPS-a Zoran... Ne, Zoran, Bože... Ne Bakan Đelković, nego onaj drugi... Predsednik njihove poslaničke grupe, je li tako? Kako se zove? Da li imamo isti problem? Predugo smo na ovoj planeti i već smo počeli... Ne mogu sad čoveka da se setim. Bila je afera... Mislim, afera. Gluposti. Novine su našle u testovima, da li za... Krađa? Ne krađa, nego priznavali su pitanje, priznavali su jedan odgovor, a bio je tačan i drugi odgovor. Žarko Obradović. Žarko Obradović, bravo. Žarko Obradović. I nešto je bilo pitanje da li crta, pa je trebalo napisati istočno-hercegovački, pa je onda neko pisao malim slovima, a neko velikim. Više se ne sećam, tako neki besmislen detalj, pa su priznavali samo ako je velikim slovom, jer je to natpisano. Da li je bilo to ili nešto slično tog tipa? I pojavi se neki pomoćnik ministra, neki čovek sa Filozofskog fakulteta, koji objasni da se tu ne proverava kao pravopis uopšte i da je to na testu iz srpskog jezika i književnosti. Nije bitno da li je napisano ovako ili onako, ili je Mika Antić bilo čak neko napisao malim slovima Miko Antić, pa ime pesnika, pa to nije priznato, a
trebalo velikim slovima. On je rekao kao, ali ne proverava se pravopis, nego znanje. On zna da je Miko Antić da li je napisao malim slovima ili ne, to je potpuno irelevantno. I ja tu pomislim, dobro, a gde se proverava pravopis? Pogledam u testu, imao jedno pitanje iz pravopisa, dobro. Gde se još u životu čovekovom proverava poznavanje pravopisa? Op, nigde. A onda se pojavi ministar Žarko Obradović, kada se stvar zakuvala, kad je ovaj čovjek rekao, pa kakve veze ima pravopis? Mogao je da napiše ono, Kami, Tićan, odgovor je tačan. Mislim, samo je premetnuo slogove u žargonu, ali tačan je odgovor. I pojavi se ministar da pegla izjavu svog pomoćnika tu, kakve veze ima pravopis, što je važan pravopis, pa sad ministar objašnjava to onako stručno i naučno, jeli? Jedno šest puta u tri rečenice kaže upustvo, upustvo, ali baš onako naglašeno upustvo. I tu je onda meni pregorelo kad su njih, mislim, dogorelo do nokata kad vam se pojavi pomoćnik ministra i ministar prosvete da vam objasne kako je pravopis gluposti, nije bitan i što bismo učili decu s tim, ako je napisao ime i prezime malim slovom, pa šta, pokazao je znanje. I onda sam se, mislim, 20 nedelje bavio tom temom. Pa da, koje godine je bio kosovski boj? 1389. Pa dobro, 1983. Pa tu su sva četiri broja. Šta je važno? Mislim, samo ih nisam onim redom napisao. Sva četiri, to je znanje. I sve vreme sam ga zvao ministar koji govori i onda pustim ono upustvo. I od tada sam počeo zapravo, to je prvi ministar koji je eksplicitno rekao da je pravopis glupost. I prosto sam počeo to računanje vremena od tog trenutka. Ministar koji je rekao da leksikografija nije, to pravljenje rečnika, to nije prava nauka? Bilo je, mislim, kako bih vam rekao, nekima vreme počinje od dače cara, daču cara, ne daj pare nekima. Od tada počinje. Imali ste trećeg ministra koji nije bio nadležan ni za šta? Kako bih vam rekao, ma ovo je moje interno jezičko računanje vremena, jer ovaj je baš pogodio da je pravopis nebitan. Eto tako, kao počeo sam od tog trenutka i to da notiram, kao i ovo, da vidim kada ćemo, ako Bog da zdravlje i doživim, zamislite, u nekoj 75. godini ja i dalje uređujem put u reči i čitam 12.576. nedelja od kako je Srbija dobila status kandidata za Evropu. Mislim, ono, bit će čudno. Šta mislite da je najveći problem našeg jezika u ovom trenutku? Ili možda našeg društva, ako već je teško razdvojiti jezik od društva? Ne postoji jedan najveći problem. A kad sam loše volje, pomislim, sve je problem. Znate da ste jednom prilikom rekli da smo najveći neprijatelji sopstvene nacije i svog jezika zapravo mi sami. Vezano za mog oca. Inače, tvrdi da je moja prva reč bila neću. Nema drugih svedoka, verujem mu na reč. Od malena. Znate, ono, kad ste klinac, nešto napravite i ja krenem sa onim. Ali nisam ja, on je, a on je... Vlado ne traži krivca u drugome. Dakle, otkad pamtim za sebe, ja slušam tu njegovu rečenicu, jer ja sam uvek imao da objasnim da je zbog nekoga nešto nastalo, nikad zbog mene ili moje radnje, nego je uvek neko bio. I on je imao tu rečenicu koju je stvarno, mislim, ponovio. Eto, koliko puta sam ja nešto napravio, on pitao šta je bilo, svako moje objašnjenje je bilo takvo da ga je on završavao, Vlado ne traži krivca u drugome. Ali posle, kada sam postao stariji, da, i onda čitate tako, što šta, naravno, i shvatite da je ceo naš narod to dete koje sam ja bio. Zašto ovo? Pa uvek je kriv neko drugi, neko nama sleđa, neko nama smešta, neko... Da, dešava se i to.
I najviše što možemo da priznamo da smo mi sami krivi, to je što smo ispali glupi, pa nismo prepoznali da nam neko to... Ali da bilo šta, kažemo, čekaj, ali ovde smo pogrešno računali, a ovde smo pogrešno krenuli, a ovo su bili neki bez veze ljudi, dok su ovi neki ljudi imali nekakvu ideju, ali mi nismo hteli ove što su imali neku ideju, jer nam više odgovaralo s ovima, jer s ovima može da se mulja, a ovamo ne bi bilo muljanja. Dakle, da li je moguće da su baš za sve u istoriji nas, mislim, opet se vraćam na ono nas, Srba, naroda, bilo, kako, baš uvek krivi drugi, a mi nikad ni za šta. Ma evo 30 godina oteli su Hrvati, šta su imali od jezika, nekim je prosto. Nama je ostalo naše parče jezika. Super. I šta mi radimo s tim našim pačkom jezikom? Niste stavili navode, pomislit će neko da je to vaš stav. Da niste bili ironični. Da. I eto, 30 godina imamo svoje parče jezika. Šta smo mi do sada sa njim uradili? Ne mislim lingvisti. Jer što se u tome što ljudi obično imaju ideju, e, aj vi to sve lepo sredite, pa ćemo mi onda da uzmemo te knjige i sad samo mi krenem da pišem, da kucam, a ono mi iskoči, hop, treba ovako, ne treba onako. I kad krenete tako, svako misli da neko drugi treba to da uradi. I na kraju, kako to obično biva, ne uradi niko. Ali čak ni za ono što ima prosečan korisnik na raspolaganju, eto pravopisa, mislim, nije on savršen, ali da, funkcioniše. Veliki broj stvari tu možete da vidite. Eto vam rečnika, nije savršen, ali najveći broj stvari koje su problematične možete da vidite. Eto vam i gramatike, da, možete dosta toga da naučite kada se podsjetite. Ja sad još da gledam pravopis, još da gledam gramatiku, još da gledam rečnik. Znači, lociramo problem tu. Ma, u stvari te ne zanima da gledaš. Ali bi voleo da svi drugi misle kako si ti pismeniji od njih. A kako si pismeniji? Tako što ti njima prvi kažeš da su nepismeniji i polupismeniji. Time ti stičeš prednost. Onda oni siroti jure negde gde ti pogrešiš slovo, pa ti napišu, a ti vičeš to jedno slovo u brzini, a ti si ovo. I što dobiješ na kraju? Dobiješ svađu. Neće ljudi da prihvate da je vladanje jezikom i baratanje jezika individualni napor svakog pojedinca. Da tom naporu uopšte ne moraju da se izlažu svi živi ljudi. Nekim ljudima to ne treba. Prožive život. Sad je već teško da kaže čovek nisu čuli za školu, ali prođu kroz školu nekako i ne treba im više nikad u životu ništa da napišu. Vaša rečenica glasi da su naša sela prepuno ljudi kojima sa usana teče med i mleko, iako su pohađali skoro nikakve škole. Dakle, školovanje je ozbiljno počelo u 20. veku. Mislim, anegdotu o tome kako je Vuk učio da čita i piše, jeli znaju i današnje generacije. Vi kažete da su i današnje naša sela puna ljudi koji govore divno i prelepo i razumno, a da nisu učili nikakve velike škole. To je ono kada sam rekao divljine jezika, vi u tim divljinama jezika i u prošlosti jezika, kada nije bilo škola, vi ste imali ljude koji su elokventni, kako bi se to reklo, jeli danas, lepo govore, lepo sastavljaju rečenice, vi imate onu drugu stranu, ljudi koji su nesaopštivi, frfljaju, ne razumete uopšte, ne mogu da sklope proste rečenice, ne razumete šta. I imate sav pun raspon između toga, pa neko govori lepše, neko govori manje lepo, mada su ti kriterijumi naravno krajnje subjektivni i nebitni. Dakle, i znalo se ko je dobar govornik, i znalo se ko može da govori pesmu u grupi ljudi. Nije to mogao svako. I ni danas ne može svako. I situacija je potpuno ista. Odete u selo i vidite ženu bez škole od 84 godine, razgovarate s njom i
Nema ona ni H i... Uživate i u rečenici i u mislima. I sad gledate s perspektive gramatičke tačnosti, ma da, dobro. Ali vam je jasno šta vam govori i uživanje vam da slušate. Takvih ljudi, naravno, ima koliko hoćete. Tri pitanja i završavamo intervju. Skoro da smo na 3 sata i 15 minuta u ovom trenutku. Pretpostavljam da nećete htjeti da odgovorite na prvo pitanje. Situacija u kojoj se nalazite u Sava centru sa suprugom, slušate koncert Beethovenova 9. simfoniju. Jel vam nije neprijatno da kažete šta ste tada doživjeli? Mislim, govorio sam o tome javno. Ne, niste govorili, samo ste to jednom prilikom izjavili za novinaru Politike i to je prošlo potpuno nezapaženo zato što je veoma... Ne, to je bilo javno na tribini u Studentskom gradu, pa je novinar Politike to preneo. Da, da, bila je neka proslava nečega u vezi sa Evropskom unijom, mislim, 2007. 2008. godine, više se ne sjećam tačno. Predsjednik je bio Boris Tadić i... Proslava se sastojala u tome da pozdravni govori nekoliko ljudi koji su vezani za Evropsku uniju odavde i tako dalje. I onda 9. simfonija, izvođenje 9. Beethovenove simfonije. Koje traje negde oko sat vremena i nešto. Pa da, recimo. I, dakle, prosto izvođenje, mislim, kompozicije. I... Završiše se ti govori, počeo orkestar da svira i sad to traje i tamo negde pred kraj u okviru simfonije dolazi taj odeljak gde se svira Oda radosti. Samo da vas podsjetim, to je 40. minut simfonije i kreće 4. stav. Okej, počinje Oda simfonije i ustaje čovek i ja ne verujem. Što ustaje, pa onda onako zbunjeno nekoliko ljudi tu oko njega i onda cela sala shvati da on ustaje na himnu Evropske unije, a ne na deo 4. stava. Ja ostajem da sedim i moja žena koja je sićena, mene, ustani, što ti jedini sediš u centru Sava, neću da ustanem, ne ustaje se na parče simfonije kao na himnu. I naravno, ne znate gde treba da sednete, jer kad se intonira himna, ona se intonira i znate gde je kraj i gde se završava intoniranje himne. I onda je čovjek verovatno u nekom trenutku seo kad je procenio da je malo predugo da se stoji. To 20 minuta traje? Nije on čekao 20 minuta, nego posle 3. minuta, više da razumete, prosto predugo se stalno počeo opet ono šuštanje. Naravno, onaj orkestar svira, ali dok ceo centar Sava spusti sedišta i sedne, znate, to je prosto šuštanje. I ja sam tada ostao bez teksta, prvo što je to čovjek od koga bih očekivao da ne napravi takav gaf, a drugo, gde je nestao protokol? Gde je cijela sala? Ma, to je trebalo vidjeti kako se ustajalo. Znači, troje, četvoro, pa odjednom 20, pa 200, pa onda svi. Za naše gledalce koji neće razumeti, Oda radosti je glavna melodijska linija koja se svira u 4. stavu, je li tako? I obično se uzima samo mali deo za himnu Evropske unije, a ovaj kad je prepoznao, je li tako? Kad je prepoznao da kreće Oda radosti, on je pomislio da svira himnu. Ma nije, ne verujem da je pomislio, to može biti kako bih vam rekao. Šta, probudio se, spavao? Ma trenutak nepažnje, kad je ono pomislio, jao, pa ovo je sad himna, pa da li sad da ustanem ili da ne ustanem? Znate, ali ne prosto... Meni je to bio strašan detalj iz života. Nemamo li prevelika očekivanja od današnjih predsjednika? U poređenju sa ovime... Ja... Zapravo, problem je što nema očekivanja, jer se sve imamo da se dešava neočekivano. Tako da možemo očekivati samo nešto neočekivano, ali ja niti kakav plan, niti kakvu viziju, niti bilo... Drugo pitanje. Ove brojke kreću od vas.
da naš glavni problem, problem naše nacije, a verovatno i drugih nacija na balkanskom prostoru, jeste prevelik broj polupismenih. Vi kažete, izbacite to naših nacija i Balkana. To je globalni problem. Kažete da je negde oko 90% ljudi možda polupismeno, ali iza toga ide jedan podatak koji me zbunjuje, da imamo 60% funkcionalno nepismenih. Ja bih pomislio da su oni koji su... To nije moj podatak, ja ne baratam tim podatkom, a 60% funkcionalno nepismenih, zato što ti koji pričaju o funkcionalnoj nepismenosti nemaju jasnu definiciju. Taj pojam funkcionalna nepismenost hoće da kaže neko je kao pismen, zna 30 slova i ume da... Nije li vaša ocena rigoroznija kada kažete da imamo 90% polupismenih? Ne, zato... A vi znate što sam hteo svojima da vas pitam u stvari? Nije li popularnost populističkih stranaka, ne samo u Srbiji, nego onda i širom sveta, dolazi li u stvari što taj svet se odaziva i glasa za stranke koje su i za lidere, koji su populistički, koji može reći stvari koje im se sviđaju, a da nemaju dovoljno instrumenata da provere, da razmisle o onome što im se servira kroz medije. Izvolite. Ne bih to baš tako direktno povezao. Prvo da razjasnim ovih 90% polupismenih. Ja to uvek objašnjavam u širem kontekstu da bude jasno. Dakle, imate... Po statističkim podacima 3,5% nepismenih, to su, dakle, oni koji ne znaju ni da čitaju ni da pišu. I verovatno imate toliko onih koji su vrhunski pismeni, zainteresovani da budu pismeni, pa vrhunski pismeni. To možete da proširite sada i na 7%, i na 10%, nije to bitno. Ali sve ono između tog... Gaussova raspodela. Između tog crnog, 3,5% nepismenih, i ovog belog, je skala sivog. I kad kažem 90% nepismenih, to... Polupismenih, to onda podrazumeva punu skalu. To podrazumeva da i u toku dana sa 87% padnete na 67% ako ste umorni, pa se vratite na 87%. U tom smislu polupismenih. Ni ovi što su kao puno pismeni takođe, nema lektora kome nešto ne možete lektorisati, pa drugi lektor za njim, pa treći lektor za njim, pa četvrti stručnjak koji se neće složiti da to treba ovako, dakle nema apsolutne pismenosti, da se razumemo. Ali da, ima ljudi koji imaju svest o tome i koji se trude da to na nešto liči. Mi imate ljude koji se povremeno trude da to nešto liči, ljude koji kažu ovo je sad zvanično pa će da liči, a ovo je sad neobavezno pa ne moram ništa. Kako da kažete da li su pismeni ili nisu pismeni? Čovek koji je pismen 15 minuta na dan pa onda 2 sata nije pismen jer kuca po telefonu i po Twitteru i Facebooku, a onda se opet opismeni za 5 minuta kad treba da napiše neki kratak dopis, molbu, pa se opet raspismeni. Dok kuca, kako da kažete, on je pismen od 112 minuta pisanja u toku dana, pismen je 14 minuta, a nepismen je 98 minuta. Znate, šta da kažete za tog čoveka? Da ne koristi svoje kapacitete pismenosti u potpunosti, nego ih koristi delimično. To ja sve smeštam u polupismenost. Poslednje pitanje, najlakše. Šta vam znači prirodno pravo i tečurke? To ne meni, to je moj sin napravio bend i moram priznati da lepo zvuči PPT, ali kad su mi rekli šta je PPT, ja sam bio u čudu, ali zvuči kao dobar fazon. Za naše gledalce to je Đukanovića srednjeg, je li tako? Pa sad, još nas je četvorica. Ivo Đukanović. Da. Ivo Đukanović je, znači, basista u grupi koja ima to neverovatno ime, prirodno pravo i... Te čurke. Šta su? Pravnici su bili, međutim, moram kažem, to je bivši bend. Kad su završili fakultet i kad je počeo ozbiljan život, kad su počeli da rade, onda su shvatili da nema vremena za bend, tako da su... Sin vam je prošle godine otvorio advokatsku kancelariju, je li tako? A samo da čujem tu poslednju reč. Te čurke ili te čurke?
Pečurke, verovatno. Šta to znači? Ma, mislim, prirodno pravo i pečurke, verovatno, nešto ono... Ali kažu T, tečurke. Pa da, ali ne umem da vam objasnim. Nikad nisam ni ja dobio tačan odgovor, nego... Uživam kad Vlado Đukanović... Nego im je zvučalo kao fazon, pa se to tako zove. Uživam kad Vlado Đukanović ne ume nešto da objasni, a što je u vezi reči. Pa da smo još malo porazgovarali, otkrili biste još to što. Vlado, hvala vam puno na ovom intervju. Ne, čemu, hvala i vama. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo još jedna govornica televizije Marš.